U današnjoj epizodi Pojačala moj gost je Savo Aničić, danas osnivač i direktor škole stranih jezika Poliglot, koju možda znate sa društvenih mreža, ali čovjek koji ima jedan vrlo neobičan životni i razvojni put, kao najmlađe dete u svešteničkoj porodici, kroz pakao kocke i poroka, došao je do toga da živi jedan vrlo smislen, ispravan život i da razvija jedan biznis koji je krajnje neobičan i na nestandardni način postavljen kada pričamo o školama stranih jezika. Zapravo možda na jedan mnogo ispravniji način, jer svi mi na kraju dana kada učimo neki strani jezik provedemo mnogo vremena učeći pravila, jako malo vremena razvijajući konverzacijske veštine, a kada negde odemo, te konverzacijske veštine su nam mnogo važnije od tih pravila koje smo naučili. Siguran sam da će vam biti zanimljivo i svakako epizoda je poučna, tako da uživajte i to bi bilo to. Realizaciju Pojačalo podcasta podržali su Epson je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača kako za kućnu, tako i za poslovnu i profesionalnu upotrebu. EcoTank tehnologija donosi značajne uštede za korisnike uz superioran kvalitet otiska, a količina otpada smanjuje se za preko 90%. Za više informacije o aktualnim modelima i promocijama posjetite epson.rs ili zapratite Epson Srbija na Instagramu. Naš partner je Orion Telekom, kompanija koja nudi jako veliki broj usluga iz domena informacijone bezbednosti, zaštite podataka i IT održavanja. Jednom rečju, Orion Telekom je sistem integrator i ukoliko tražite partnera za domen kibernetičke bezbednosti, oni su prava adresa za vas. Ukoliko niste svesni trenutnog nivoa ranjivosti vaše kompanije, ne znate kako da zaštitite infrastrukturu i podatke, kao i kako da otkrijete potencijalne pretnje, vreme je da uradite nešto po tom pitanju. Stručni tim Orion Telekoma vam je na raspolaganju za sva pitanja i informacije i pišite im na biz.prodaja@oriontelekom.rs ili pozovite 011-41-00-007. Odnedno sam postao urednik i autor na portalu Naša mreža. U pitanju je portal za preduzetnike gde možete pronaći mnogo zanimljivih i korisnih informacija o svim pitanjima koje muče vlasnike biznisa u Srbiji. Među autorima možete videti mnogi od mojih gostiju iz prethodnih epizoda, pa topla preporuka da posetite našamreža.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tome. E pa, Savo, dobro mi došao. Bolje te našao. Ti si dobar primerak za gostovanje u podcastu jer si jedan od onih koji sebi voli da komplikuje život. Ti si to radi u više iteracija, na više načina kroz svoj život i zapravo tvoja lična priča je opet malo drugačija od svih onih koji su do sad bili, zato što ima i neke komponente koje do sad nismo imali, a to je tvoja borba sa porocima, tvoja borba sa nekim lošim životnim izborima. Meni je mnogo drago što si ti sada tu i što mi pričamo i što je to sve iza tebe, ali i o tome ćemo dosta pričati danas, ne samo o tome kako si razvio posao. Ljudi koji te sada prepoznaju, koji gledaju podcast, koji te prepoznaju, prepoznaju te zato što te znaju sa TikToka i Instagrama, kroz tvoj biznis, tvoju školu stranih jezika Poliglot. Ajde ukratko samo objasni šta je to, pa se vraćamo na onaj normalni hronološki tok Pojačalo. Poliglot škola jezika je škola gde učimo ljude da izgovore svoje misli, to je na neki način naš USP. Nešto što sam otkrio dok sam i sam bio student i kada sam otišao u Nemačku, to je da nas profesori uopšte ne pripremaju da pričamo, nego je to neka taj neki pristup da učimo kao po nekoj enciklopediji i da to izbiflamo, a onda kada izađemo u neku realnost, potpuno se zatvorimo. I to je šta Poliglot jeste. Poliglot nije gramatika, Poliglot nisu pravila, Poliglot jednostavno ljude priprema za život, za nešto što će ih čekati u nekim svakodnevnim situacijama i jednostavno da izgrade svoje samopouzdanje i da shvate da su greške jedan sastavni deo života, kao što si ti rekao i u mojoj priči
moje su greške sastavni deo života, ali ovaj, ono što je bitno jeste da pružimo ruku. Dakle, kada se neko nađe u takvom nekom problemu, da jednostavno možemo da pomognemo. Tako da je to u suštini Poliglot. I jedno mesto koje okuplja stvarno dobru ekipu ljudi i koji shvataju da edukacija nije neki proces koji se može odrediti sa 10, 15 ili 20 časova, već jedan proces koji traje čitavog života. Da, mislim da taj deo gde nas realno kroz školovanje, a i ko se opredeli da se jezicima bavi malo dublje od onoga što zakače kroz osnovnu i srednju školu, da nas najčešće zapravo uopšte ne priprema za konverzaciju, da mi naučimo gomilu pravila, nepravilni glagola, da verovatno možemo da položimo neki test, ja sam se i takmičio, iz jezika koji apsolutno nisam pričao. Znači, jedini jezik koji sam ja pričao i pričam i dan danas je engleski, i njega pričam zato što sam ga slušao mnogo. Meni je postalo normalno da ga slušam svaki dan, da li kroz BBC Prime, da li kroz Cartoon Network kad sam bio klinac, ali da ga slušam, da mi uđe u uvo na taj način. Sve ostalo čime sam imao dodira, a ok, najviše je to bio ruski kroz školovanje, ja sam naučio gomilu stvari i ja i dalje ne umem da pričam, jer prosto nikad nismo pričali. Ja mogu možda neku rečenicu da reprodukujem onako kako sam je pročitao negde u lekciji, ali to obično nije nešto što ti baš pomogne u nekim životnim situacijama. Sad, naravno, vreme prolazi, kupimo razne gluposti koje čujemo sa strane, pa ja, moji prijatelji znaju koliko ja pričam, koliko ja zanimljivo pričam nemački i italijanski. To bih hvala da čujem. Sa mnogo poteza rukama i mnogo gestikulacije, smejanja i vikanja, ali se sporazumemo na neki način, jer ja sam pokupio sasvim dovoljno nekih reči da to može da zvuči. Da se uklopi, da se uklopi. Što kaže, možemo da se posvađamo dok si rekao keks. No dobro, o mom tom poznavanju stažu i mom poznavanju stranih jezika nećemo. Ali to je, vidi, to je moja priča zapravo. Evo sad, šta si ti rekao, tada je ćale moj oboleo od raka i jedna odluka koja se meni, ajde, na neki način nije dopala, a koju sam kasnije tek saznao posle njegove smrti, je bila ta da su oni sa mojih 18 godina, kada sam ja završavao srednju školu i moja ekipa upisivala fakultet, ja iskreno nisam znao šta ću da upisujem. Mislim, sve me interesovalo, a ponajviše društvene nauke. I oni su mene odlučili malo da uklone, da kažem, iz kuće, iz čitave te situacije i tako dalje, i da odem kod Burazera u Nemačku. I sad neki proces apliciranja za vizu, u zavisnosti zašto ti je potrebna viza, na primjer, ako si ti sad ideš tamo kao student, moraš da imaš B1 sertifikat GTE-ov. I zalegao ja, spremam se 4 meseca, dobijem B1 sertifikat i sad stvarno onako amaterski, ja imam B1, to je, mislim, srednji nivo, ti možeš da se sporazumevaš na ulici, da kapiraš šta ti ljudi pričaju i tako dalje, i ja pun samopoznanja, pakujem stvari, idem za Nemačku. Kod mog brata Pavla sam bio jedno 10-12 dana i nisam bio u komunikaciji dalje sa Nemcima. Ispostavio se tako da sam aplicirao za više studentskih domova u više gradova i ispostavio se da me primi studentski dom koji je bukvalno preko puta mog rođenog brata. Dakle, ista ulica, ista sve, upadnem tu. I mi smo zapravo čekali da meni dođe internet da bi ja mogao da se preselim u studentski dom. I sećam se, pada kiša napolju, naravno, kaže u Minsteru, u tom gradu kojem sam bio, kaže, ili pada kiša ili se čuje crkvena zvona. Mislim, jednostavno onako, jedna prelepa atmosfera. I on onako mene prati, vidim da je zabrinut, ali on ne dozvolja, jel te, da se njegove emocije vide i tako dalje. I vučem ja one kofere, ću da te ispratim, rekao, aj, molim te, nemoj da me pratiš. Pičim ja sam. I upadam u onu studentsku sobu u potpunoj depresiji. A na primjer, mjesec dana do pred polaska, kao svaki 18-godišnjak, sam jedva čekao da odem i to je ludila avantura i tako dalje. Elem, budim se sutradan i ekipa iz studentskog doma igra odbojku. I meni Nemac kaže, dodaj mi loptu. Ja ga gledam bledo, ne kapiram šta mi čovek govori. Imam B1 i učin govori, dodaj mi loptu. Ja rekao, bita?
kao dozaj mi loptu, ja opet i onda sad hvatam loptu, hvatam, dakle da kažem logički šta mi govori, aha, da ti dodam loptu. I tek onda shvatim koliko ne znam, zašto. Znači to bih volio da ljudi skontaju kada se spremaju za sertifikate. Sertifikate ne sprema za život. I nema veze sa životom. Dakle, ti tamo na nekom testu pišeš neki mail koji nikad u životu nećeš iskoristiti u praksi i tako dalje i tako dalje. Tako da i taj poligloto pristup upravo taj, da, radimo za sertifikate, ali paralelno radimo i neke teme koje će ti zaista biti od značaja. Sad, jedino što ne možemo u nekom momentu da pokrijemo jeste što mi mislimo da taj nemački jezik, na primjer taj gestapovski, ovaj, sa tim akcentom i tako dalje, međutim nije uopšte. Ovaj, čak imaju to francusko R. Brzo pričaju, zavisi u kojoj si regiji. I, ovaj, i to je potrebno malo privikavanje i onda ljudi uglavnom upadnu u depru kada dođu tamo, jer su dosta vremena uložili u to učenje pre odlaska i onda shvate da nemaju pojma. Tako da, ali to je normalan proces. Kažu da je italijanski po tom pitanju još komplikovanije, zato što svaka regija ima svoj izgovor koji je bitno drugačiji od onoga što je, da kažemo, osnovni italijanski. Ali dobro, ajde da se vratimo malo još unazad i da krenemo od našeg mančmelo pitanja. Šta ste da budeš kad porasteš? Hteo sam da pomažem ljudima na neki način. To je nešto što me ispunjava i nešto što me dan danas ispunjava. I kada pomislim na to, imam leptirić u stomaku. Ali ne znam šta je to. Nemam pojma. I kada god mi se neko pojavi da me pita za savet ili da uskočim, da pomognem, to je nešto što mi ispunjava. I moguće je to jednostavno neki influks mog ćaleta. Mislim, neki uticaj mog ćaleta koji je bio, dakle, sveštenik koji je imao tog iskustva u pomaganju drugima i tako dalje kroz praksu. Ovaj, moj terapeut kaže da sam plemenit, sad ne bi baš to rekao. Ali je to nešto što je mene uvek vuklo, na neki način. I kroz taj rad sa klincima, iako mi je posle dozlogrdilo sve, sam radio fond od 220 sati mesečno, 4 godine sam imao 10 dana slobodno, dakle, kad kažem slobodno, bukvalno slobodno, radio sam i nedeljom, s detetom i ženom nisam išao po Adi Cigali, kad je svi normalni ljudi, ovaj, i uživao sam u tome, dakle, nekako neki odnos sa ljudima da mogu da im pomažem. To je nešto što sam htio da budem kad porastem. Još nisam otkrio. Ovaj, ali dobro. Nisi prvi kome je otac sveštenik kada je bio u pojačalu. Prote je bio prvi. Ali mislim da njegova priča je u svakom smislu veoma neobična i posebna. Svakako je i tvoja. Pa, izvini što te prekidam. Deca sveštenika su ili-ili. Postaju ili-ili. Nema sredine. Znači ili postaju potpuna kontra ili su u toj, postaju u toj priči. Ajde malo odslikaj tu situaciju u kući, generalno dešavanje i sve ostalo. Prosto to je neko okruženje koje meni deluje kao potencijalno jako lepo okruženje, jer znam neke ljude koji su predivni, koji su u tom poslu. Znam i one druge, ali ne znam kakve su njihove porodice, ne bih volao da upoznam. Ali iz svega što znam, tvoj ćale je bio jedan od tih koje su svi voleli s razlogom. Ali prosto verujem da niko ne zna, osim onih koji su imali to jeli, direktno iskustvo, kako zapravo izgleda odrastati u jednom takvom okruženju i šta ono sve podrazumeva. Pa bih volao da to više da vam kažeš o tome. I prelepo i preteško. Znači, i jedno i drugo. Zamisli da si neka mnogo poznata osoba i da su sva svetla uperena na tebe. Dakle, u kući postoji sad taj neki, to neko mišljenje gde ljudi misle da se mi sad svi molimo i da pevamo aleluja svaki dan u kući. Da se klanjamo Bogu i tako dalje, što je potpuna neistina. Naravno, sve zavisi od porodice do porodice. Mi smo vodili jedan sasvim normalan život, kao svi normalni ljudi, ali potpuno u neku drugu ruku i malo onako je bilo teško. Zašto? Zato što iz više uglova, kao prvo, kada nešto pričam o svom ocu, ja se trudim da pričam kroz ugao drugih ljudi. Dakle, ne kroz moj subjektivni osjećaj. Meni je on najbolji čovek kojeg sam ja ikada poznavao i ne postoji. Ni jedna druga osoba.
ali kada donosim neki svoj sud, trudim se da sagledam neko kolektivno mišljenje o njemu i koje zapravo potvrđuje neko moje to mišljenje koje sam imao. Dakle, kada kažem da je nešto jako teško, jeste što sam ja u nekim svojim tim tinejdžerskim godinama bio donekle problematičan. I onda ti kada šetaš ulicom, a uglavnom sveštenici ne žive u parohiji u kojoj služe, ovaj, ja sam imao tu divnu mogućnost da živim u parohiji, ovaj, gde i moje ćale, ovaj, da kažem, ide po kućama i tako dalje. I onda ti kad zapališ cigaro, a popov sin zapalio cigaro, popov sin puši, pa onda zovu moju kevu, znate vi da vaš sin puši, popov sin, kada si ti rekao, kocka se i tako dalje, i tako dalje, iako je to onako bilo dosta, na neki način, ružno rečeno, zataškano, mislim, nismo želeli da se to zna. Tako da u tom smislu ti nemaš neku slobodu. I, znaš, svi ti morališu. A ono kao kada je rekao jedan duhovnik, kaže kada ovako pokažeš prstom, ne zaboravi da ova tri prsta pokazuju na tebe i da sve to što govore za tebe, da su i oni sami, sve što nama smeta, ovaj, u drugima smo, je nešto što i nama samima smeta. Tako da je to bilo jedno breme koje je bilo i lepo, a u nekim momentima za jednog tinejdžera jako ružno, gde sam ja htio kažem celom svetu, ajde, da ne kažem nešto drugo, iskulirajte. Ovaj, i nekako nikada nismo imali taj moment da mi moramo da ispunimo neke očeve, zahteve, prohteve, iako je jedino govorio, kaže, nemoj biti prvi, ali budi u prvom timu ili budi u prvih pet. Jer ono što mislim da je greh roditelja jeste da kada ja imam sina koji ima 3 godine, potpuno sam opušten što se tiče njegovog odrastanja, ali mislim da je greh kada vidimo da dete ima neki potencijal, da mi to kao roditelji ne negujemo. Dakle, da ne otkrivamo taj potencijal zajedno sa tim detetom i da ga ne usmeravamo u tom smislu. Sve ostalo je potpuno ostavljeno nama. Dakle, kada sam ja hteo da upišem faks, on je umrao možda 20 dana pred moj prijemni, 25 dana pred moj prijemni, i ja sam sociologiju, ono, skršio potpuno. To je bio 3. predmet za prijemni za političke nauke i sećam se samo da je moja majka ušla i rekla, znaš ti da je tvom ocu bila velika želja kao da i ti budeš sveštenik. Nikad mi nije rekao to. Uvijek je bio u fazonu, radi šta god. To baš pedagoški nije bilo pametno u datom momentu, ali rekao sam sebi, bolje biti dobar vernik nego loš sveštenik. To je to. Jedna stvar isto koju nismo dotakli do sada, odnosno pomenuo si, ali ne preterano, ovaj, to je da si ti najmlađi dete. I da je ta razlika prilična. Poprilična. I da su sve sinovi. Jeste. Svi su sinovi, imamo najstarijeg Slavka, on je završio BK akademiju i teološki fakultet. Jedan je, jeste da mi burazira, Jovan, Pavle i Slavko su jedan najlepših glasova u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, kogod kaže, braće Aničić znaju koja je ekipa. Ja onako malo mašim tonove, tako da sam se uklonio iz te priče. Radio je u Mokranjcu, sada je đakon u Markovoj crkvi. Jovan je doktor teologije, on isto voli sebi da zakomplikuje život, jedno 60% tih nekih spisa koje je pisao u vezi nekog svetitelja iz drugog ili trećeg veka, to je bilo na starogrčkom, i onda je gospodin prevodio sa starogrčkog na grčki i pisao na grčkom doktorat, a master je završio u Univerzitet Gregorijana u Rimu, malo je otišao na katoličku stranu, ali vratili smo ga mi nazad. Volim da se našalim, jer je to ljudima onako malo šokantno, otkud jedan sin pravoslavnog sveštenika na katoličkom univerzitetu i izučava, dakle, neke tamo njihove nauke. A Pavle je završio teologiju kao student generacije, zatim master političke nauke i ima doktorat u vezi, to je jedina tema napisana na svetu, na nemačkom jeziku, to je kao odnos između crkve i države i kao ta socijalna perspektiva na temu poverenja, odnosno pomirenja, ali kao
gde ne osjećamo svi, da kažem, da institucije ne utiču na nas, da mi osjećamo neku žal za nekim stvarima koje su se dešavale, nego da se direktno utiče na pojedince, kako to može kroz različite institucije da se desi. Tako da u suštini sva trojica su onako pomalo ludaci. I onda, kada si rekao koja je tu bila velika razlika, a što je mene i kasnije dovelo do tog poroka, je bio taj neki podsvesni pritisak koji sam ja sam sebi nametnuo, zato što uvek polazim od odgovornosti koju mi treba da imamo. Dakle, mi možemo da imamo različite neke uticaje u životu, međutim, pokazuješ da si čovjek kada kažeš da, ali ja sam na kraju to uradio sam. Ili ja sam zapalio cigaru, ne zato što je neko pušač oko mene. I ja sam na neki način želeo da budem kao oni. Razlika između mene i najmlađeg Pavla je 12 godina razlike, pa 16, pa 20. Tako da ja nisam toliko imao braću koju obožavam. Ja sam više imao neke kvazi očeve, koji su me... Stričeve. Da, stričeve, da, to su bili strikani zapravo. I oni su dosta uticali na moj život. Večno sam im zahvalan, zato što nisu mogli toliko da nekad uživaju svojim mladalačkim danima, nego bi im spakovali na tramvaj sedmicu, pa bi se vozili do Novog Beograda. I tako, dobro, sad su oženjeni, ne bih nešto drugo pričao kako sam im smetao, ali da se našalim malo. Tako da, oni su me gledali na neki način i kao svog brata pre svega, ali u nekim momentima i kao svog sina, kada to otac nije više mogao da radi iz opravdanih razloga. Tako da je jako čudan neki naš odnos, ali ih volim više od svega na svetu, to su mi braće, nema. Puno puta su se dokazali da su bili meni tu kad mi bilo najteže. Kako je došlo do tog problema sa kockom? Kad misliš da si najpametniji. Dobro, svi mi u nekom trenutku mislimo da smo najpametniji. Kad misliš da si pametniji od sistema, ja se sećam, bili smo u srednjoj školi i to je bio neki malo period nekih turbulencija u samoj kući, gde ja nisam zapravo nesvesno tu postojao kao dete. Nisam imao tu neku pažnju roditelja, psiholog tako kaže, klene ja. To jeste postojalo u tom momentu i ja sam krenuo sa ekipom, drugari, klasika, čitava srpska priča, kladionica nije štetna i tako dalje, to je samo zabava, reklame koje su katastrofa, mislim kad pogledam, meni se stomak prevrće. I mi smo tu igrali, da samo objasnim, kada sam se kladio, ja sam samo igrao tikete, ja nisam išao na poker, nisam išao na rulet, nisam dakle radio to. Zašto? Zato što sam na Ćaleta povukao jednu stvar, a to je šta god da volimo, volimo do kraja. Znači, nema sredine, nema kalkulisanja, to se ide do kraja. Dobiješ čir, infarkt, rak, šta god, idemo do kraja. I zato što sam znao, zato sam izbjegavao ove druge stvari. I kao, ajde ubacimo 100 kinti, da odigramo mi neku kvotu 15, pa ti sad očekuješ neku ogromnu lovu koja se nikad neće desiti. Međutim, ja kažem sebi, ok, inače ne pratim sport toliko, samo basket. Dakle, fudbal je meni, na primjer, jedan od najdosadnijih sportova, osim nekih liga, izvinjavam se, ali basket obožavam. I ja kažem, ok, a zašto bih ja stavljao 100 dinara, kad ja mogu, na primjer, stavim 5000, i da odigram par zicera za kvotu 2, dobijem 10. I zaradim 5. I tako je to zapravo krenulo. I ono što sam zapravo na terapiji, šta smo kasnije pričali na terapiji, je bila jedna interesantna stvar. Kaže ona, jesi li ima, kaže ona, osjećaj kada ulaziš i treba da podigneš 300.000 dinara, da si najpametniji u toj sobi. Ono, gledaš one pijenice, puši cigaro, znaš, okupali se pre 5 dana, rekao da. Kako je bio oči? Rekao moće. Ti si zeznuo sistem. E, tu zapravo ti padaš. Tu si gotov. Kad misliš da si bolji. Kad misliš da si bolji. Tu padaš. Mislim, vidi, svi smo u nekom trenutku se bavili kladionicom više ili manje i za mene to jeste uvek bila samo zabava i nije me preterano držala. Ali mislim da je za dobar deo ljudi koji krenu na tu stranu, a ne krenu nikad
klasičnu kocku, karte, rulet i sve ostalo, to što ti misliš da nešto tu kontrolišeš zato što ti poznaješ to što se dešava. I činjenica, ti to poznaješ više nego nešto potpuno nasumično što se dešava negde, ali to što ti nešto poznaješ ne znači da će tako da se desi na kraju. I ja često kažem kad pričamo kao o tome, meni su karte fenomenološki jako zanimljive, ja nikad ne želim da krenem da dajem nekakav novac za to, ali volim da igram karte, volim da igram poker. Zato što imaš taj moment kada igraš Texas Hold'em sa ljudima, ti igraš sa ljudima. I ti ne igraš samo ruku koju igraš, nego igraš i ljude koji su tako za je, stolom. Tako je. Suštinski, ako znaš dobro da igraš, to kažu svi vrhunski igrači, suštinski potpuno je nebitno šta držiš u rukama. Ako ti znaš šta radiš za tim stolom, potpuno je nebitno šta imaš za rukama. I ne znam, pričao je recimo, ne znam, Daniel Nigrano je bio kod Alexa Friedmana pre par meseci i pričao je, bukvalno je rekao kao, ljudi, molim vas, nemojte da se zavaravate, ja sada sa $100 da uđem u prostoriju gde je vas 500 koji niste profesionalni igrači. Ubio bi vas. Ja ću vas uništiti u narednih 7 dana i uzet ću vam sve što imate. Jer jednostavno, ja se samo time bavim. Ja se samo time bavim 30 godina, da, postoje ljudi koji su bolji od mene, ali takvih ljudi ima 10 na svetu. Da li misliš da je on kockar? To je sad meni interesantno vrlo pitanje. Je to, mislim, profesionalni poker je jako specifična tema, meni je super zanimljiva, zato što imaš, naravno, ludake koji igraju na čitanje protivnika i sve ostalo, ali niko ne može da bude vrhunski igrač ukoliko ne poznaje savršenu statistiku. I ukoliko nema kontrolu, nema osjećaj kontrole. Potpunu kontrolu nad svojim ponašanjem svakako, ali ti moraš savršeno da znaš statistiku svake ruke koje se igra, svake karte koje izašle na sto. To nije nemoguće, ali je jako teško. I mislim, opet kažem, to je potpuno drugačije od svega onoga što prosečna osoba koja ode na tu stranu vidi i doživi. Mislim, ja volim jako film Rounders, preveden kod nas kao pokeraši sa Mattom Damonom i Benom Affleckom, kad on kaže u jednom trenutku prestane o tome da govoriš kao o pitanju sreće, svake godine istih 7 ljudi završi za finalnim stolom svetske serije u Las Vegasu, šta su oni najsrećniji ljudi u Vegasu. Ali opet, to je nešto što je toliko daleko da ti nikada nećeš doći do toga da gledaš taj sto, a ne da učestvuješ na njemu. Tako je, tako je. A sve ono što dolazi pre toga, posebno sve te stvari koje su automatizovane, su samo statistika koja je napravljena tako da ti ćeš u gubitku. Da. Što ne znači da nekada nećeš biti u plusu. U tome i jeste problem. Znaš kao, kako su se svi ljudi navukli na kladionicu? Tako što su jednom dobili. Jeste. Da su 20 puta za redom izgubili, ne bi došli 21. put, ali oni su izgubili 5 puta za redom i oni su imali jedan dobitak. Da, to je problem tiketa, što ti imaš osjećaj da si u kontroli. Znači, ne znam, ja sam igrao Đoković protiv 100. na listi i znao da puknem. I uložiš 50.000 i pukneš. To je najveći problem tiketa i ti kad kažeš dobiješ, pa onda izgubiš, ja se sećam, hoćeš sad kao da uplatiš 50.000 i onda sad ta službenica koja radi, ona mora da pozove centralu, da vidi da li prvo centrala odobrava da ti odigraš kvotu 3, 4, mislim, ali to su sve sabrane utakmice od 1.20, 1.15 i tako dalje, da li može da, da legne taj iznos novca, odnosno da se odigra na tu kvotu. I zapravo je jako slično kao droga, odnosno skoro isti mehanizam, zato što imaš taj kao high je iščekivanje, high je pisanje tiketa. Znači kad pišeš tiket i dok iščekuješ, to je high. Ja se jednom sećam igra Palermo Cesena, 297.000 čekam. I evo sad se smije, znaš šta, mnogo je dobro što se sad ti kao smeješ svemu tome. I ja sećam se tačno u sobi, sećam se gde sam stajao, nešto nije radio TV, ja na teletekstu ono. I gledam teletekst, 90. minut, Palermo vodi 2-1. Ja oblačim jaknu. Brate, ja oblačim jaknu, ja uzimam tiket, idem da dignem. I čisto se vratim nazad, ugasim TV u produžetku 2-2.
pada tiket od 290.000. I sad zamisli koliki su to emotivni skokovi. Koliko ti zapravo iščekuješ, pa padneš, pa dobiješ i dođeš do onog momenta koji si ti rekao gde ti nekoliko puta za redom pukneš po 50.000, ali zato što si pametniji od svih, ti misliš da ćeš ti ipak naći sistem koji će to sve vratiti. I tu na to mesto dolazi nešto što se zove kockanje. Mislim da ono, taj moment kad ti to sa nekim smešnim iznosima igraš i staviš neki stub od 10 utakmica i onda ti bude zanimljivije da gledaš te utakmice. Ja sam skapirao da u 30 i kusur godine mi više nije cilj da mi bude zanimljivije. Dovoljno je stresno i ovako. Naročito kad navijaš za United, onda je baš užasno prethodnih 10 godina. Ali kao, kad to radiš tako, onda na kraju dana nije ni važno. Mm-hmm. Ali čim si ti malo ozbiljnije investiran, okej, tebi je stvarno taj gubitak problem. Tako to je. Više nije situacija u kojoj nema veze za 200 ili 300 dinara, tako nije je. Važno šta će da se desi. Čak i ako dobiješ, mislim, dobiješ 5.000, neće da ti promeni ništa u životu. Upravo. Ali izvedeš ekipu na piće, jeste, na račun toga. Pre nekog vremena, ne obilazim kladionice jako mm-hmm. dugo, ne zanima me to, ali pre nekog vremena smo jedno veče, pošto nigde nismo mogli da se organizujemo, da gledamo prenos, otišli u kladionicu mm-hmm. da gledamo NBA. Jer radi do tipa 3 ujutru mm-hmm. i ima nove televizore i sve super i jeftino je piće i kao ne, sedimo nas 10 gledamo. Mada. I mi smo fokusirani na tu utakmicu, zato što nam je važno. Ali naravno NBA je takav da ima dovoljno pauze. Mhm. I u tim pauzama ti zapravo gledaš ljude oko sebe. I to je strašno. To je jezivo. Jer ti gledaš čoveka koji je tu došao isto 3 sata pre kao i ti, i on igra i dalje one kerove što trče u krug. Ili grčki bingo. Ne znam ni šta je. Ali vidio sam da imaju te razne neke digitalne igre i da gomila njih tu igra i nervira se nešto. Ovi što su došli da gledaju utakmicu, njih mogu i da razume. Mm-hmm. Mi smo jedno vreme išli u kladionicu, jer je tamo bio najbolji bilijar, najnoviji bilijar, stolovi su bili tamo, bili su novi i kao bilo nam je super da igramo tamo. Ali taj moment gde vidiš te ljude koji su faktički ono se preselili tamo, imaju svoje mesto i to im je ceo život, to je mnogo strašno. To je upitno. Ja sam preključen na Face-u, ne znam koliko je tačna ova statistika, da li ima 2000 ili 3000 nešto škola, ako 4, skoro 5.000 kladionica. Ne znam kako je rastao. Ja verujem, kladionica. Što najcenije, ja verujem u tu statistiku. Ne znam, mislim da je manje, zato što znam u nekom istraživanju koje smo radili za jednog klijenta tada, ali prošlo je jedno 2,5 godine, pa možda se i promenilo. Najveći igrači su imali 500 i 400 objekata i sledeći je imao 300, tako da ne verujem da je moglo baš da se skupi da. Od ovih ostalih još toliko. Jasno. Ali sigurno ih ima bar onoliko koliko ima škola i definitivno su neuporedivo moderniji. Jeste. Bože moj. Ajde nam još malo oslikaj tu celu situaciju. Aha. Mislim, prosto kako, okej, rekao si šta si radio, kako ide taj sunovrat? Pa, da, prvi. Prvi sunovrat ide tako što kao prvo, ukoliko si ti ole neka normalna osoba, znači imaš neka osnovna moralna načela, odrastao si u nekoj tradicionalnoj porodici. Dakle, ja sam odrastao u patrijarhalnoj porodici, ali naravno da ljudi ne skapiraju loše, moj otac je naravno uvek za sve pitao majku i zajedno je donosio odluke sa njom, ali govorim u smislu, on je radio, majka je bila oko nas, mislim, 4 magarca moraš ti to sve da pokriješ, da nahraniš, a digresija je jedna, Snajka, najstarija od mog brazera, kad je još kao devojka dolazila kod nas, i sad Keva je pravila sup, znaš, ali to supa to je onaj lonac, onaj ekspres ovoliki, i kaže, ja sam mislio, vama dolaze gosti, znaš, ono, petorica muškaraca, moj je lonac supe, mislim, to je, tako da, i naravno nema fancy, imaš meso tu iz ono najlepše, lešo, pa krompir, kajmak i salata i udri. I ti skapiraš zapravo podsvesno da nešto što radiš da je to jako loše. I onda, kako sam i sad prethodno objasnio, ti imaš te kao ups and downs. Znači imaš ups kada se ti kladiš, a onda kada, dok iščekaš, odnosno kada prođe taj tiket,
onda ti ide taj down, onda ide izjedanje sebe. U kontekstu, ovo što radim nije okej, dobio sam lovu, ali ovu lovu nisam zaradio, dobio sam ogromnu svotu novca. Mislim, ti sa 16-17 godina, brate, uzmiš 300.000 dinara. Šta ti s tim da radiš? Mislim, to ne možeš da potrošiš. Da sam bio pametniji, pa sam uložio Bitcoin tada, to bi mi bilo bolje. I počinje da te toliko izjeda i da te toliko emotivno iscrpljuje da ti više ne možeš samog sebe da nosiš. Moja Jelena iz SOS centra, ona je ovaj sa kojom sam radio, ona je zapravo objasnila, i sada neka me niko ne drži za reč, dakle davno smo pričali o tome, da je čak u nekim situacijama gore od droge, jer ti nemaš osjećaj neki fizički da to tebe nešto izjeda i ubija i tako dalje. Dakle, više te to tera u neku depresiju, opasnu depresiju, gde ti nemaš volje da ustaneš, gde ti se svaki sledeći dan svodi na to šta ću danas odigrati, pa se onda smoriš što nema zicera nekih, nego samo neke malo jake utakmice od kvote 1-7, pa ne možeš da odigraš i tako dalje. Dakle, tebi se čitav dan i nedelje svode na kalkulaciji, na to da li ćeš ti ubosti nešto ili nećeš ubosti nešto. A što je najcrnje, jel te, kao i sa dozom i sa drogom, ti više kada uložiš 50.000 više te ne radi. Ti sad moraš više. A onda ako padaš, ja sam pokušao da koristim Paretov sistem, ja mislim da je Pareto, gde ono, na primer, kako ne znaš kako neki ljudi igraju rulet. Imaš one table i on samo ovako izvrlja celu desnu tablu i uloži 2 samo dinara. I gde upadne, upalo je, zaradi. Ako ne zaradi, on će samo da duplira ulog. I duplirat će konstantno dok ne upadne, znaš, dok ne vrati na nulu, pa opet. I onda sam ja pokušao taj Paretov sistem, koji zapravo zahteva ogromnu količinu novca da bi ti mogao tako nešto da uradiš. I onda sam ulazio u te neke manje pozajmice, nisu to bile neke velike pozajmice, ali ono, bliski prijatelji i tako dalje i tako dalje. I onda ti kontuš da si ga ti baš, brate, zaglibio. I upravo to što kažem, ti imaš sad taj neki porodični model koji si pokupio, koji ti govori to što radiš nije okej, da ne može da te boli uvo, a sa druge strane imaš taj drive koji te zapravo tera da ti i dalje dokažeš da si ti bolji i pametniji od sistema. I to je ono, samoubilačka kombinacija. I onda sam zapravo... mislim da ti nisam dobro rekao, sam dosta razmišljao o tome kako je to izgledalo, rekao sam mi kako su otkrili, kako su provalili, ja sam rekao da sam sam rekao Ćale to, ali nije, oni su provalili moje etikete, ko sam ja držao u nekom skrivenom mestu, ali majka sve provali, pa makar i u zidu bilo ono zamalterisano, i tako je krenula ta neka naša priča oko toga da sam ja u tom problemu. Mislim, u prvom navratu su oni došli do nekih manjih iznosa, videli su neke manje iznose, pa je to bilo kao šta radiš ovo, nemam pojma, je bila neka mini kontrola, hajde da kažem, ali na kraju se to sve, to klupko se odmotalo i onda su zapravo shvatili koliko sam ja zaglibio. I šta onda? onda zapravo ja sam na neki način jedva čekao da neko tu uleti. U psihološkom aspektu ljudi kada prave neke takve gluposti, to je zapravo poziv za spas. Kurt Cobain kad je rekao da će izvršiti samoubistvo, to je zapravo u psihološkom aspektu poziv u pomoć. Da je neko baš u golemom problemu. Ćale moj nikada nije bio tip koji je ikada osuđivao bilo koga, ne samo nas, nego i ljude. I imao je zaista jednu toliku širinu koja ja mislim da ga je možda čak i prerano oterala na ono, na ono drugo mesto. I pre svega, kad pričaš sa takvim čovjekom, malo se ti plašiš tog autoriteta. Zašto? To je lik koji je 73. godine otišao u Zadar kao pravoslavni sveštenik. Kombinacija veka. Nije moglo tvrđe, ne. I sada ekipa koja sluša, i objasnit ću kasnije, ali to su bile neke realne situacije u kojoj se moja porodica nalazila. Naprimer, situacije gde za Vaskrs
stave dva vojnika sa dva vučija kada narod ne može da uđe u crkvu i tako dalje. Dakle, to su bile... I on je živeo, radio u čitavom tom okruženju. Zašto ja sad opisujem njega? Da bi kasnije malo objasnio taj neki razgovor sa njim i zašto sam ja želeo da budem bolji čovek. I njega su pozvali na vojnu vežbu i rekli su treba da dođete 19. decembra ili 7. januara. Znači, pazi kombinatoriku, ono. A on imao bradu, na primjer, kao moja, samo još 2-3 put veću. Znači, to je bila ovolika brada. I često mi govorio, sine, sad kada se setim koliko sam bio lud, ne bih ono ponavljao. Došao je, nije se obrijao i kaže, obrite bradu. I kaže, vidite onu plinsku bocu, kaže, gde se kuva ova hrana. Kaže, da, pucat ću tu plinsku bocu, dići ću i sebi i vas u vazduh, ali bradu neću obrijati. Ili miš da je obrio brad. Tako da, i desi se ta nesrećna 91. iz ko zna kojih razloga, da ne ulazim u to. Ta kuća koju je pravio je bila demolirana i tako dalje. I onda je on, odnosno bila demolirana, to je bila ironija, on je za pravoslavlje napisao tekst vezano za tu Zadarsku kristalnu noć koja je bila tada 91. godine, ali je zamolio urednika da samo pišu njegovi inicijali. Urednik je otišao na odmor i napisali su protojere i Žarko Aničić. I da li je znao sve što se tamo desilo, odnosno da sve što je tamo imalo je to nestalo i već je bilo nestalo, ostalo nam je samo slavska ikona. Kao sad iz nekih filmova, ali ludak napravio dupli zid u crkvi da sakrije te bitne relikvije, ali valjda vazduh ušao u taj dupli zid i tog zidara, odnosno nekomu je da se zakune, da nikome neće reći da je taj dupli zid i tako dalje i tako dalje, i vraćao se nekoliko puta. Došli su ovde, živjeli su 35 kvadrata kod njegovog prijatelja, bili poređeni ko prasići, nisu imali hleba da jedu, ali znači nije kuknjava, mislim, većina nas je tako živjela, pogotovo izbjeglice. I to je nešto što, nažalost, smatram da neki srpski živalj ovde iz centra Srbije ne kapira koliko zapravo šta su ti ljudi proživljavali, nemaju taj često osjećaj Srba van granica Srbije. Otišao je, posle je počeo da pravi kuću u Kaluđerici i tad su kupili neki plac iz nekog minusa, neki čovjek iz banke, neki direktor mu je dao 10.000 maraka koje on jedva izvukao, 93. godine, i moj najstari borazir je legao na pod kuće, ljubio pod i rekao, tate, ovo je naša kuća, nije mogu da veruje. Posle toga, da kažem, pomagao jednom starom bračnom paru, oni nisu imali naslednika, on je bio Srbin, ona Hrvatica, rekla je da ćemo ostaviti taj stančić od 55 kvadrata, posle smo nadogradili kuću. I kao što, kaže, moji su vam sve uzeli, ja vam sve i ostavljam. Tako da se taj neki krug zatvorio. Ono što želim u ovoj emisiji da kažem jeste da ja nikada u svojoj kući nisam osetio govor mržnje. Nikada nisam učen da mrzim. Dakle, ja zaista verujem u pravoslavlje. Generalno sam pravoslavlje. Pravoslavlje volim zato što je to neki lifestyle. To je punk protiv savremenog sveta. Odbrana od savremenog sveta, od konzumerizma, od svega ostalog, to jeste vrsta panka, ali hrišćanstvo kao hrišćanstvo zapravo u svojoj biti propoveda ljubav. I gde uvijek postoje dobri i loši ljudi, to ne znači da su i sa naše strane i sa svačije strane i tako dalje. Dobro, sad politikolog u meni počinje da priča, da se vratimo na suštinu. Ali, i onda ti kao imaš tog lika koji je to sve odradio u time spanu od manje od 10 godina, i ajde sad ti, brate, budi nešto ispod toga. I koji je vukao sve. Znači, apsolutno, bio je maestro, dirigent svega. I tada sedneš sa njim i ja se sećam da je on jedino i uvek ludeo kada se nešto dogovorimo, a ja to ne ispunim. Dakle, kada se dogovorimo kao ljudi, da budem iskren, da uradimo ovo, i on mi da, ne daj mi ultimatum, kaže, ajde da se dogovorimo. Tada si bio mrtav čovek. Za sve ostale stvari je apsolutno ima razumevanje. I tada je on seo sa mnom i on je rekao, ti ćeš da treba da kreneš, da ideš na lečenje, da li želiš? To je interesantno, kada sam rekao, zašto je to da li želiš jako bitno u roditeljstvu? Kada sam on rekao da deca sveštenika idu na ili-ili,
zato što uglavnom deca, neki sveštenici kažu svoje deci, moraš nedeljom u crkvu, moraš, ti si dete sveštenika i moraš, i onda se rađa taj counter efekt, ono. Ovaj, nas je pitao, hoćeš li u crkvu, želiš li? A, spavam, ne da mi se puke, nastavi svojim putem. Tako da ja sam rekao da želim, jedva sam čekao taj moment, i to je njemu jako teško palo. Jako, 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 jako teško palo. I dalje ne mogu da dokučim šta tačno. Mislim, išli su sa mnom kao roditelji, oni su išli ne na psihoterapiju, nego sad ne znam kako su, kakve veze to ima u psihoterapiji da moraju roditelji da idu i tako dalje. I onda ti sad kao dođeš do tog momenta da se 17 godina, 16-17, uzimaš lekove za depresiju. A još je čudno što su njega ljudi znali. I onda sad ti moraš da pičeš tamo negde po Beogradu, da se sakrivaš, da tražiš apoteke da bi ti kupio te lekove za depresiju. Što naravno jeste radio, i kažem ti, dođeš do tog momenta gde, znaš, imaš 17 godina i ti osjećaš se omamljeno po ceo dan, kao da si pijan od tih lekova, ideš na psihoterapiju, bio je poligraf taj kao neki test, ono, povremeno, da li se kockaš, da li ovo, da li ono, tako dalje. Ali ja sam to više u tom momentu, to više shvatio kao challenge, nego kao izlečenje. Odnosno kao neki proces da ja treba da izađem iz toga, zato što sam se bio povratio na kocku posle Ćaletove smrti, ali sam to sve sam odradio. To je bilo možda nekih 6 meseci, kad Ćale umro, možda ta iduća godina, i onda 6 meseci sam opet bio u kocku, onako zaglibio poprilično, brzo ušao u neke dugove, ali sam i brzo izašao, onda sam vraćao te dugove jedno 2 godine, tako nešto. I onda sam tu zapravo shvatio šta je to, i više mi nije bio challenge, nego je više bilo, ok, ovo stvarno nije ok, znaš. Tako da sam sad došao u taj period sa 29 godina, da prođem pored kladionice i nemam taj moment, iako imam taj moment preuzimanja rizika. To je nešto što mi je ostalo, što je često pozitivno u poslu, ali isto tako, na primjer, se sada plašim kredita. Ironija. Ironija, znaš, kao, trebao bih da uzmem kredit, na primjer revolving ili ovo ili on ili koji god, iako, ne uzimam. A stari Savo je bio, daj mi sve da Bog da mi preselo, znaš. Tako da, ovaj, braća su tu igrala veliku ulogu. Bilo je momenta kada se osjećaš onako jadno, kada se osjećaš kao klošar, kada se osjećaš da ti ne zaslužuješ da budeš deo te porodice, ne zašto je sveštenička porodica, nego zašto su toliko dobri. Mislim, nisu oni, niko od nas nije dobar, ali razumeš tu metaforu u tom smislu. I ti si se sad tu našao da praviš neke probleme i ne znam ti ja šta sve ne. Ali su se trudili svim silom da se osjećam odbačeno i da se osjećam prihvaćeno. Tako da ko god ovo da sluša, šta god da njihovi neki bliski ljudi, ako imaju sličnih problema, najbitnije je da ne odbacuju svoje voljene ni slučajno i da pruže ogromnu tonu ljubavi i podrške. Jer ima jedna interesantna baš priča, neka žena kao otiša kod nekog duhovnika i kaže, moj muž mnogo pije. I ako si je teški, dođe kući razvaljen i tako dalje, odlazi od kuće, kaže, sledeći put kad dođe, kaže, vi njemu naspite čašu vina. Žena ga gleda zbunjeno, ti normalan, došao sam po tebe, po save da ga, kaže, zato što vi njega osuđujete, on beži od kuće, ne osjeća vaše razumevanje i prihvatanje, pa ćete vi sipate čašu vina, pa ćete malo porazgovarati sa njim, pa će se on osjećati da je dobrodošao tu, i tako dalje. Dakle, to je jako bitno i nije lako za one ljude koji prate tu priču, nije lako to sve variti i ostati imun. Moraš, znaš, dosta da glumiš. Ali dobro. Tako da, sad sve ovo što radim je kao neki omaž Ćaletu. I uvek sam govorio gramatički neispravno, Ćale, ja sam veći od tebe, kaže meni. Ne, sine, nisi veći, ti si viši od mene, daj Bože budeš i veći. Znaš, tako da je to neki moj životni cilj. Jer
to selo Surjan, gde je on rođen. Meni kad dođe ekipa kaže, ja sam iz nekog sela, njihovo selo ima diskoteku i kafiće, i to nije selo, to je varošica. Ovo selo 2023. godine nema pijaću vodu. Vaše su selo. I onda šetam se kroz ono polje i kroz onu travu i kroz sve živo, ja kažem, vidi, stvarno bi bilo glupo da ja nešto ne napravim veće kada je on napravi, kada je krenuo već odavde. Dugujemo neke stvari, dugujemo svojim roditeljima. Mislim, ne dugujemo mi ništa, mi treba budemo naravno ono što je. Dugujemo sebi, tako je. Ali znaš, neko ti stvori neke uslove i neko uloži u tebi i da ti ljubavi i tako dalje i tako dalje, znaš, i da ti nešto ne ostvariš, da ne napraviš. Ne mora to da bude u finansijskom smislu, ne mora da bude, znaš, da si ti sad novi tamo neki Mišković ili ovo ili ono, ne, ali da nešto stvoriš, da nešto napraviš, da si u nekom smislu dobar, ono. Okej, to je to. Neću više da te mučim sa tom temom, ali ne, hoću mučiš, da te na neki način prebacim na ovaj kasniji period života. Sad, došao si iz nečega što je vrlo nagrađujuće kad je nagrađujuće. Kad nije, onda je jako bolno. Mm-hmm. Ali, jeli, sve vreme juriš tu veliku nagradu i to je ono što te negde drži da. Na površini. Mm-hmm. Kad prođeš taj proces odvikavanja i odbacivanja toga svega, treba se vratiš u nekakav normalan život, gde takvih stvari nema. Mm-hmm. Odnosno, gde takve stvari moraš da tražiš u nečemu što je mnogo drugačije, ali posao i sve ostalo ti neće uglavnom donositi tu vrstu uzbuđenja, tu vrstu satisfakcije, pa i materijalne na kraju dana. Mm-hmm. Znaš, proći će mnogo godina da ti ponovo zaradiš neku takvu cifru kako si umeo da zaradiš za jedno popodne. Mm-hmm. Dolaziš i u neke godine kada treba preuzmeš odgovornost za sebe, za svoj život i sve to. Kako je teko taj put i kako si se ti tražio i zašto si se baš pronašao u priči sa jezikom? Mhm. Ono ko što sam pre rekao, kada je Ćale preminuo, nisam prošao prijemni, pa sam upisao političke nauke kao strani student, pošto vidiš po glavi da sam Bosanac, i onda na osnovu bosanskog državljanstva sam upisao političke nauke i tu kao fiksno plaćaš. Kada sam bio u Nemačkoj, otac mi je rekao, tada je on još bio živ sa tih mojih 18 godina, onda on meni dao dva saveta, kaže, sada si ti ambasador svoje zemlje, pazi kako se ponašaš, i druga, kloni se Srba. Oba saveta su bila sjajna. Naročito drugi. Naročito drugi. A ja sam uvek nekako bio patriota, i mislim da ljudi ne razumije razliku između nacionaliste, patriote i svega ostalog. Ja koji sam sveštenički sin, mislim, ono, imam drugara muslimana, imam drugara teistu i tako dalje, ali ja gledam svoju državu u nekom zdravom smislu. I tamo sam, nikad se tamo ne bih vratio, ništa loše za Nemačku, super sistem, sjajna zemlja, autobus dolazi u minut i tako dalje, sve pet, ili kad dođe ranije, onda čeka, na primjer, na tom mestu, dok nije vreme za polazak. Znači, ti dođeš, Njemačka. I onda ti dođeš iz nekog haotičnog sistema i meni to toliko smetalo, toliko je to bilo nekako sterilno. I, znaš, ja sam htio da se ubijem i onda sam, onda su ti ljudi tamo, oni izađu i oni piju da bi se napili. I, znaš, čudno je jako. I plus, si ti Srbin, imaš ići. Mislim, ti si građanin drugog, trećeg reda i tako dalje. I ako ti to ne osjetiš direktno, ali pasivno-agresivno osjetiš u nekim situacijama da si ti, jel te, Balkanac, ne samo Srbija. Dobro, gde god da nisi native speaker. Da, tako je, tako je. Posle toga, jel te, otac je preminuo i to je nešto što će mi ostati upamćeno kraj života. Ja bih voleo da doživim taj moment, kada si mi pitao šta bih voleo, pošto je sad taj rak metastazirao sa jetre na pluća i tako dalje, veselo se to sve završavalo.
I on je uspeo u zadnjim momentima, pošto je jedan burazir živio u Americi, on je došao u Ameriku, došao na Zlatibor, tada je bio na Zlatiboru, i vratio se do Ljiga, i onda je opet od Ljiga se vratio na Zlatibor i otišao za Beograd na avion, imao je tad ženu i troje dece gore. I ja kao zamišljam njegovu bolu, brate. Či ti ideš u Ameriku i čekaš poruku. A ne možeš da budeš uz njega. I dva sata pre njegove smrti dolazi Pavle iz Nemačke, sleće, i čitamo akati Svetom Nektariju Jeginskom. Zašto je bio Die Hard sveštenik? Zato što kada je čitao akatist, krenuo je da se guši, majka je stala kod prozora i, i Pavle je on refleksno stao sa akatistom da vidi šta je u pitanju, da mu pomogne majka ka prozoru, a on je samo rukom pokazao ovako, nastavi da čitaš. Zašto? Znači, ti imaš osnovni ljudski refleks da preživiš. Kao kad voziš auto, naprimjer meni klinac iza mene kad vozim, jer ti refleksno vučeš da spasiš svoju stranu. Zamisli koliko ti veruješ u neki poziv kada zadnje što želiš da čuješ ne reči svoga sina ili kaže ženi volim te, nego samo da odiš u molitvi. To je to. I kao nešto što istinski voliš. Nešto, znaš. I elem, krenem sa faksom, upisujem političke nauke, prvo jer ima neki skup predmeta koji su meni bili jako interesantni, od prava, ekonomija, to i tamo, svađao sam se sa njom i dan danas u poslu se svađam, zato je Ivan, moj komeks, tu, da čupa kosu, ovo malo što mu je ostalo, zatim sociologiju, zatim i tako dalje, i tako dalje. Međutim, ja sam shvatio da ja malo tu ekipu Nisam baš za tu ekipu, ove ljudi. Ne znam što sam ja nešto dobar ili savršen, tamo posle bio sam prosečan student, ali nismo delili neka ista mišljenja. I tamo ukoliko sa nekom ekipom ljudi ako ne deliš isto mišljenje, malo budeš obeležen. To je neko moje mišljenje koje ja imam. I druga stvar, da bi ti radio u nekoj ambasadi, ti moraš da završiš faks, čini mi se da ide proces da onda upisuješ neki, odnosno radiš u nekoj državnoj firmi, minimum godinu dana, i onda možeš da apliciraš za diplomatsku akademiju, radiš prijemni, upisuješ diplomatsku akademiju godinu, ja mislim, dana, i onda te transferuju negde, dalo odmah ovde u ministarstvu, na neku ambasadu. Elem, ono što je ironija svega, jeste što diplomatsku akademiju, na primjer, upisuju vajari. Što imaš lika koji je bio vajar i treba sad ide putuje negde i da predstavlja tvoju zemlju. Sada se ekipa na faksu bori za to i ono, puna podrška za takvu stvar, da diplomatsko mogu samo napisati pravnici, politikolo, odnosno studenti sa političkih nauka i ja mislim bezbednjaci, jer oni realno to i uče. I u tom momentu, dok sam ja na faksu, prvo skontam koja je jaka ekipa oko mene, nemam leđa, znači mogu najbolju ruku da lupam pečate za 60.000 u opštini, ako uđem u opštinu, znamo po kojim sistemima i tako dalje, a da mnogima su već rezervisana mesta i tako dalje. Bože moj, ako svet funkcioniš, da neko ne misli da govorimo o nekom negativnom kontekstu, nego jednostavno o nekom pragmatičnom. Paralelno dobijemo penziju neku 25-30.000 i ja imam kao student pomoć od države 2.000-2.500 dinara. šta ti da radiš sa tim, ono, ja se sećam, dolazi prvo penzija, ej majka, koja je moja pomoć, znaš, i to kao, donosim one potrebe sa student i to sve, 2.500. Au. I sad ti kao žickaš tu neku lovu od keve, vamo tamo, međutim, to nije dovoljno za neke moje troškove, mislim, nisu moji troškovi i restorani i ne znam ti nijem šta sve ne, ali prate da izađeš sa devojkom, platiš piće, bioskop i tako dalje. A u čitavom tom periodu je majci bilo jako loše, ona je baš bila jako vezana za oca i ja živim sam sa njom i ono, ne znaš šta će desiti sa tom ženom, nemaš pojma, ne znaš. I ja se sećam, to je bila komična situacija, odlazim ja kod mog duhovnika i ja mu sad kukam. I sad ja hoću ima se predstaviti kako ja sve to nosim, kako sam ja car, kako pomozi mi, šta da radim s mojom majkom, ono, i on samo mi mrtavalan, kaže, ja sad očekujem neku, ono, mudrost, monaha sa Himalaja, kaže, svako nosi svoj krst.
nekim situacijama u životu jedino rešenje koje postoji je da nosiš ovaj krst, nema drugog rešenja, da trpiš da nosiš. I tada mene Jovan, moj burazer, zove i kaže, ej, ima ovaj, kod Jovšića, Jovšić printing centar, ima kod njega kao neki posao. Tokom faksa. I ja se sećam, upisujemo, ovaj, javljam se Jovšiću, ja sad očekujem neki fin poslić i to sve. A Jovšić je krenuo od jedne pisaće, odnosno mašine za štampanje koja izgleda kao Gutenbergova mašina, znači to je raspad sistema, i kad uđeš kod njega, to je ovako opasan onim crvenim, kako se to zove, ovaj, kao ono za red kad imaš, i opasno je tako, i ono je prefarbano i ono je odatle krenuo. I rekao mi jednu čuvenu rečenicu, kažem, postoje, mnogi ljudi su pametniji i bolji od mene, ali niko ne može da radi više od mene. I mislim da to u poslu generalno formula. Znači, ko se cima više, ko se trudi više, to je ono kao ono how to become a millionaire od ovog Twitter storm, kad kaže postoji sreća koju ti sam kreiraš kroz upornost jednostavno. I ja završavam u proizvodnji, ovaj, i to je bio neki ponižavajući deo mog života, gde, mislim, ne to što sam radio, ja bih da ne kažem šta čisti na ulici, ono da mi normalno platiš, svašta sam radio u životu, a reću zašto ponižavajući, i uzimam onu, znaš one sveske, ali koje nemaju konac, nego su zalepljene. E, pa onda, ne znam da li si ikad skidao, pa ubaciš u usta, inače, ovaj, da, ovi što se lože na lepak, kao ja, i benzin, miris benzina, dobar je fazon, da. I sad ti dobiješ taj svežen, uzmeš skalpel i režeš. Pa onda voziš na malom viljuškaru, guraš to, pa za Coca-Colu lepiš, nalepnice, znači to su ono kao tedious ono poslovi, toliko sitnija, ja hvala Bogu imam ovako debele prste, onda sam se jako loše snalazio u tome, i dobiješ sad tu neku platu koju dobiješ, ustaješ u 17:30, i prvi mesec ja kupujem svaki dan sendvič, kafu, brate, odeš 5-6 hiljada, ode na to sve. Aha, okej, okay, termos, kafa, znaš, radi, ovaj, ponesi sendvič, završava se svim tim, ideš, učiš, i onda je ta ekipa sa faksa mene zezala, ha, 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 lepi markere, ha, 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 ne znam, ono, seče ovo, radi u štampari, znaš, ono, botina. Ovaj, i taj moment je meni, za mene bio ponižavajući, ne kao da ja radim neki posao koji je nečastan i nepošten, ne postoji posao koji je nečastan i nepošten, nego jednostavno ta neka zafrkancija, to se ostio jako ranjivim u tom momentu. Ovdje sam ostio to da pičem. I onda paralelno sam aplicirao za neke kineske škole, jer odlično pričam engleski jezik. Dobio sam mogućnost da radim za nekih 500-600 eura. Međutim, meni se taj odnos od strane Kineza prema svojim radnicima nikako ne sviđa, zato što je to robovlasnički odnos generalno. Ne znam da li ja kažem svoje mišljenje, što mislim da će se desiti kad oni ovaj zavladaju. Biće super zanimljivo. Da, ovaj, onda će taj tamo Amerikanac, Njemac, nama biti majka Tereza. Sećat ćemo se nekih lepih dana. Mislim, pošto nam sad kao smetaju. Ovaj, i posle 3 meseca ja nisam mogao da trpim samo jednu stvar, a to je taj ljudski odnos. Znači, ja mogu da giljam za tebe, možda mi umenjiš platu, možda mi povećaš, ali ako ja s tobom ne mogu da pričam, i ako sam ja za tebe samo radnik koji potpiše ugovor na 50 strana, gde je 4-6 strana ono kazne, a 4 strane su benefiti koji uopšte nisu benefiti, onda ja ne želim u tom mestu da radim. I apliciram ja za tu školu All Right. Javlja se meni Marina, Ukrajinka, koja bleji na plaži i koja... Jako, ko je ovo budala, kako je ovo škola, gde sam se ja, brate, ovo prijavio, što se ovo dešava... A mi smo škola taj, ta ukrajinska, levo, desno, možeš da radiš, kao, ti si iz Srbije, rekao, jesam, okej, okay, imaš super akciju na to, že budeš native, hoću. Pola sata je bilo $12, sat vremena 18. Ali ako odradiš 2 časa, po pola sata dobiješ $24, 2017. godine, ja mislim, slagaću te. I kao, okej, okay. Mesec, 2, 3, ja sam imao možda 2 trial, ono, probne časa na nedeljnom nivou. Posle 3 meseca oni imaju neki, neku dobili su neki ogrom priliv novca, investitori su leteli do tog momenta da sam ja došao da radim 200-210 sati na mesečnom nivou. Nisam morao, morao si samo da imaš 10 slotova na nedeljnom nivou, otvorni 10 sati, ali sam ja naravno, tep, ajmo pravimo pare. Da se vratim samo kod para,
I mišljenje psihologa je bilo dok sam se kockao, prvo ono, kao neglecting, pa ti tražiš tu pažnju, pa makar nam bila i taj neki rušilački faktor, da kao kažeš svetu, hej, vidi me. A druga stvar je ta što sam ja na novac, jer sam se, želao sam da se ugledam na svoju braću, i nisam mogao u akademskom smislu, nisam mogao u smislu zrelosti, znanja i svega toga, ali sam mogao u smislu novca. Meni novac na neki način po psihologu bio simbol zrelosti da mogu da se nadmećem sa njima nesvesno. Naravno, s obzirom da počeo sam da radim za Ruse, odnosno za Ukrajince, i dolazim do toga, znači da zarađujem nekih možda 3000 eura mesečno. 22 godine, 23 godine, radiš, ubijaš se, ali sam imao jako čudnu smenu, radio sam od 11, 12 do 7, znači niti jutra, niti mraka, niti možda iskoristiš, i tako 3-4 godine. Na kraju bukne ovaj nesrećni rat, između ostalog otvaram poliglot, sad ja skačem, ali pokušavam se prisetim kako je sve to hronološki išlo, otvaram poliglot, ali u kontekstu, ako mogu i oni, ovo mogu i ja. Ja sećam, ja sam čitao neke tvoje kolumne, Mudrinićeve, i sad vi pišete te neke poslovne izraze, ako šta je ovo, pa googlam, pa... Ja sam ušao, nikad posao nisam vodio, nikad nisam bio menadžer negde, nikad ne znam šta je faktura, ništa, ali ja otvoram svoju školu. A paralelno radim za Ruse. Znači, nabacujem još jedan posao. I sećam se moje prve tri profesora, između kojeg je moja Aleksandra, ona je sad i team lead, koliko ima učenika na nedeljnom nivou, ma ima puno učenika, ima 20-30 učenika. Ja neki jadan logo napravio. Ma to je sad kad pogledam unazad katastrofe. I ovaj nije nešto najbolji, ali ono je bila katastrofa. I kaže... I ona je imala dva probna časa na nedeljnom nivou, Aleksandra. Mi danas imamo 30 profesora. Sad smo ušli u petu godinu. 30 profesora i trenutno 70 ljudi koji čekaju na čas konsultacija. I da, paralelno, dakle, vučem obe firme, ali fora poliglota je bila, idemo lagano. Polako. Učimo lagano kako ide, kako se radi marketing, kako ovo, kako ono i tako dalje. Puca rat u Ukrajini i preko noći ja gubim 85% posla. Ne više 3000 eura, imaš sad ono tipa 700-800, poliglot ne pravi dobar obrt, ne mogu da uzem neki novac. Mislim, mogu, ali to je tipa 100 eura za gorivo, 300-400 eura za klopu preko računa da ne čuje poreska i to je to. Ja sa svojim detetom, na primjer, se uopšte nisam nešto pretrano družio. Mislim, ja mislim svaki ćale mora da naleti na taj moment gde toliko radiš da, znaš, jednostavno mora, neko mora. Ali skontam da je on toliko vezan za moju suprugu, što je normalno, za decu pogotovo 3 godine, ali da on me kao da u nekim momentima uopšte ne prepoznaje, kao da uopšte nemamo odnos. Puca taj nesrećni rat, ne gubim posao, ali gubim ogromna prihod novca, i u snu meni puca krv na nos u REM fazi od pritiska. E sad, možda zamisliš koliki je to stres kad ti spavaš. I kad se budiš, ja pošto slinim dok spavam, ono i balim, i onako gledam, u stvari pogledam u jastog, vidim nešto tamno zapravo, ja ovako uzmem, pogledam, upalim blic krv. Meni ono, faca bila puna krvi. Ja kažem, zajebiti ovo. Rekao da ovo toliko utiče na meni, na moju porodicu, na moje dete i tako dalje, ne pada mi na pamet. Reorganizujem koliko sam mogu dati u momentu i dođem do toga da u septembru prošle godine, za 5 dana je Grigorije bio rođendan, ja sa mojom Kristinom, mi nemamo dinara da napravimo rođendansko slavlje. Mislim, pusti slavlje, došli bi ljudi kući i to. A nemamo više para, nemamo ništa. Treba se selimo u drugi stan podstanarski. I tada kreće priča, ta ekspanzija poliglota, zapravo kada sam ugasio ovo potpuno, tad kreće ta neka ekspanzija. To je, tako da kažem, kako je to teklo, u kom pravcu, tako da ima i tu nekih interesantnih priča u međuvremenu. Posebno mi je interesantno u celoj priči taj pristup koji je
konverzacijski. Znači, fokus na to da je negde ključno da ljudi mogu da se sporazumaju međusobno. Tako je. Jer to što znamo pravila neće da nam pomogne mnogo u životu. Ne. Ok, kad bude trebalo da se polaže za neki test i za neku licencu, sigurno, ali mimo toga u životu od tih pravila se niko nije usrećio i pravila vrlo često nama donose tu neku nesigurnost da nešto što ćemo reći nećemo reći ispravno i onda bolje da ne kažemo ništa. Što je najgora stvar koja može da ti se desi sa glavom kada treba da pričaš strani jezik. Tako je. Kako je bila organizovana ta nastava sa Ukrajincima kad je tebi to toliko prijelo i kad si bio spreman da radiš 200 sati? Oni su zapravo, nisam siguran čime se tačno bavio taj Ukrajinac koji je napravio čitavu tu firmu, ali on nije bio filolog. On je bio neki programer koji je završio neki univerzitet u Americi, to dobar univerzitet, i onda je on zapravo napravio platformu za učenje, a okupio je zapravo tim filologa i metodologa i tako dalje koji će voditi tu priču za jezik, a on će voditi ovu drugu tehnološku, odnosno tehničku priču. I ja sam bio spreman da radim iz njih iz dva razloga. Znači, prvi razlog je naravno lova, drugi razlog je bio taj što se ja osjećao kao čovek. Znači, tako bio cool odnos. To je tako bilo, znači, ne znam, ljudi, bolestan sam danas, moram otkažem malo 5 časova, može. Ne znam, ja sam počeo da otaljavam u jednom, u decembru, jer sam stvarno više prsao sa mozgom i osetio sam da otaljavam i tada sam dobio kao dve neke primedbe od svojih starih učenika sa punim pravom. I onda oni tebi napišu, vidi, mi znamo koliko ti trudiš, znamo koliko radiš i tako dalje, ajde, odmori. Znači, taj odnos je mene kupio kod njih. I to je ono što se ja trudim da odradimo u poliglotu, da zapravo u poliglotu napravimo tu priču. Sad nešto što se tu desilo, oni su postavili toliko veliki sistem, da su sad prebacili većinu tih stvari na profesore, znači komunikaciju sa učenicima i tako dalje, bacili su AI neke sisteme, na primjer kakve su ti facijalne ekspresije, koliko učenik priča ili ne priča i tako dalje. Onda, to se meni ne sviđa zato što sve to postaje prilično robotizovano. Ja smatram da AI još neće doći do tog momenta gde će moći da radi neke savetodavne stvari. Dakle, možda će moći da ti baci neko znanje, ali i mislim da i dalje nema tu količinu, odnosno tu inteligenciju, da znaš, može ono da pročita nešto između redova. Ne, kao advokat, kao... Ne može da razume kontekst. Može tako da razume šta se dešava, ali ne može da zna zašto se tako dešava. Tako je. Tako da imao sam jednu čudnu situaciju sa njima, to je da su oni skontali da sam ja paralelno otvorio školu jezika i moja Kristina, ono, koja je uz mene rame uz rame, znači ja kad god sam nešto mislio da mogu, ja sam poliglota hteo da odustanem jedno 10 puta do sad, kao i svi koji imaju svoj privatni posao, ona je bila tako, ono, slušala, ubeđivala me u suprotno, gura i tako dalje, i Marta, ono, njoj stomak već raste, trudna sa Grigorijem, i kaže ona, ja dobijem informaciju, odnosno, Ukrajinci su zakazali probni čas u mojoj školi. Metodolog Tamarina je zakazala probni čas u mojoj školi, jer sam se ja reklamirao preko jedne divne influencerke, Jovane, ona je travel blogger, jedna od poznatijih i duša, jedna duša od devojke. A Tamarina je pratila Jovanu, jer je Jovana nekad radila u Tom Albrightu. I samo dolazi kao, preko noći se meni otkazuju časovi, ja ne znam šta se dešava i tako dalje. Marina me zove, isfrustrirana što sam ja otvorio školu, što sam iskoristio neke slične materijale, ali to nisu njihovi materijali, nego Cambridgeovi materijali. Dakle, ja faktički sam mogu nađem to bilo gde, ono, na internetu, i oni su to ubacili u neki PDF sistem i tako dalje. To je onako bilo mumble jumble, ono, sklepano skroz. Posle su napravili svoje kao lekcije, bukvalno, koje se zasnivaju na Cambridgeovim tim metodama. I sad ja preko noći treba da ostanem bez posla. Paralelno dobijamo informaciju da je taj neki pršljen Grigorijev, ono, dosta bliži vratu, što dalje implicira da on verovatno ima Downov sindrom.
Ovaj, i onako bilo je baš jedan divan, divno vremensko razdoblje. Kristina i ja nikad nismo razmišljali o abortusu i moj je stav da takva deca kroz taj neki hrišćanski pogled idu definitivno u raj. Zašto? Zato što oni nemaju loših misli. I njima je život lep. I mi smo onako bili jedno dva dana smo bili u depri i treći dan kao se više ništa nije desilo. E sad, ne pričamo o farmakomafiji i tako dalje, zašto to rade. Mislim da je bitno, u stvari mislim da je bitno da kažem, zato što ima toliko ginekologa koji naplaše jadne žene, samo da bi uzele ove testove, 700-800 eura i tako dalje. Znači, mi otprilike znamo jedno 5-6 žene u našem okruženju i zamisli, sve su imale neke loše testove, te preliminarne. LM, meni All Right ne da otkaz. Zamisli koliko si ti jak u toj firmi da radiš 220 sati i da su oni, znaš, sračunali koliko ja njima pravim priliv učenika da ne dobijem otkaz, ali potpisujem ugovor da se neću širiti na strano tržišta. Ali potpišem s tom nekom boni koja nema ni veze sa All Rightom. U suštini, da, tada, i paralelno, znači, guramo poliglot i meni se desi ono, neki ugovor veka koji je bio komičan. Mislim, komičan, kako sam se snašao, tako je moj ćale bio u životu. On je bio pragmatičan, ono, ali u moralnom smislu. Znači, on je tražio gde može da se progura, kako može i tako dalje, ali nikada nekog drugog saplete ili nešto slično i tako dalje. I meni Deutsche Bahn, nemačka železnica, čuvena po mimovima, kako su uvek tačni, i poslali su mi decembru iz minusa, nešto, pošaljite nam ponudu koliko vaši časovi koštaju, ali ta tabela je toliko bila nekako komplikovana, konfuzna, što, znaš, ja napišem bez veze neke satnice, ono, pap, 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 i tako dalje, sad mislim sam napisao čak i preftino, i prođe 5 meseci, dobar dan, mi zovemo vas iz Deutsche Bahna, fjo, ono, znaš, politikolog koji je završio 6. gimnaziju, kao ćemo časove nemačkog. Dobro, možemo, zakažemo sastanak, možemo, naravno. I sad ja pričam sa tom ženom, kaže ona meni, jer vi imate ukrajinske profesore? Imamo. Naravno da imamo ukrajinske profesore. Mislim, znate kako, mi smo poliglot, škola jezika koja se rađuje, dakle, sa profesorima sa prostora Balkana, ali imamo i ove druge profesore koji su na tom nekom evropskom nivou. Ukrajina saznao si ono koji su gradovi kada je krenuo rat, znao si samo za glavni grad. Ja zovem tadašnju koleginicu Kristinu, kažem je, slušaj, treba nam ukrajinski profesor. Kaže, dobro, naći ćemo ukrajinskog profesora, a ne kontajući ja da je krenuo rat i da su sve izbjeglice krenule za Nemačku i za Austriju i da su uzele sve profesore koje znaju da kažu makar i guten tag. Nema profesora. Srećom, ja kažem toj Sofiji, treba će nam mesec dana da bi naša profesorka koja je sada Ukrajinka koja predaje nemački, da bi mogla da preuzme tu grupu. Znači, ja kupim sebi mesec dana, nađem ukrajinske profesore. Nema, brate. 20 nešto dana, nema. Nema. LinkedIn, Facebook, sve moguće grupe, izbjegličke, profesorske, sve. I Kristina ta pošalje nekoj, čuveni je neki DJ, neka devojka koja je Ukrajinka, koja ima tipa 700.000 pratilaca i pošalje iz minusa poruku inbox. I žena ladno otvara poruku, znači, vidjet ću poslati to pokažem, ladno otvara poruku i stavlja na story. I finish line, nalazimo profesorku ukrajinskog jezika koja predaje, mislim, naravno, da se razumemo, ona je prošla intervju sa naša dva profesora, sve, mislim, tu uslugu koju dajemo valja, ali govorim i u tom nekom mom momentu da osetim da mogu neke stvari da uradim, a u najgoru ruku, ako ih ja ne poklopim u tih mesec dana, ću reći, sorry, znaš, ne možemo da sarađujemo. Tako da 3 godine sarađujemo sa Deutsche Bahnom. Iz minusa, ono, znaš, tako da, da, to je to. Tu smo gde smo. Na kojim principima si ti postavio tu internu organizaciju, pošto, drugačije je nego što je bilo na ovim platformama na kojima si ti radio? Ta interna organizacija je kreirana tako da kod nama se, na primjer, učenik javi,
Došli smo do tog momenta gde nas učenik pita kao ono, znaš, cena upitnika, kako krompir da prodaješ na pijaci, ili kad kaže koliko mi treba vremena naučim nešto, da mi polako takve ljude ne uzimamo naše škole. Ali, elem, prvih pitamo koje su vaše želje i ciljevi? Zašto vi to nešto učite? Jer 90% ljudi nema ni pojma koji je program za njih, i onda mi ulazim u tu neku komunikaciju i shvatam da 85% ljudi ima problema da priča, zapravo ima strah od pričanja. To je ono što si ti rekao, da ih ta gramatička pravila zapravo guše. Nije to. Strah od greške. A odakle potiče strah od greške? Potiče od porodice, potiče od vaspitanja. Kako naše balkansko vaspitanje funkcioniše? Padneš s bajsa, dobiješ batine što si pao s bajsa, znaš, ono. Dobro, mislim, i u školi imaš taj moment. Tako je, bravo. Znaš, ti ne bi znao da ta pravila postoje, da ti nisu bilo nametnuti u školi da ih tako naučiš, je. Iako ti realno nisu potrebni. Pa, meni se desilo, vidi, meni i oca ubica predavao, koji je najbolji profesor na celom svetu, pokojim u duši. U osnovnoj školi je meni jedna Dragana Korizma, matematičarka, mi smo radili geometriju i ja sam uvijek imao dvojku iz matematike, ali geometriju sam peglo samo tako. I ja rešim neki zadatak u dva koraka gde se formula piše na dve, tri strane i ona meni to odbije. I moj brat je tada radio u matematičkoj gimnaziji i dobije potpis od dva doktora nauka da je tačno i izveden zadatak. I dobije od njenog kolege iz osnovne škole potpis da je zadatak tačan, ja sam i dalje dobio četvorku. Dakle, to je taj sistem koji nas zapravo uči da mi moramo da pratimo šablon, tako je, ne daj Bože da razmišljaš ono outside the box, ti si donji, ko što bi rekli tamo kod mene, preko Drine. I to je taj... Da se vrati na ovo kako kod nas funkcioniše to. Dakle, saznamo želje i ciljeve. Dakle, ja sam A2 nivo, želim da se pripremim za biznis engleski i imam strah od pričanja na stranom jeziku. Ok, ako pričam, ako individualno nastavu, dobro, zakazat ćemo konsultacije. Zakazujemo konsultacije do 25 minuta i u skladu sa tim koji je nivo ta osoba, koje su želje i ciljevi, mi nalazimo profesora koji će se najverovatnije ukapirati sa tom osobom. Nama je najbitnije da se te dve osobe psihološki poklope, jer je onda učenje mnogo lepše, lakše i tako dalje. Ali oni uvijek imaju moment da promene, da imaju opet konsultaciju koliko im ne odgovara mentor, ili mogu da i u toku samog procesa učenja, da u bilo kom momentu promene koliko god žele mentora. Mislim, uglavnom, to je ono, retko za sad promene, ako promeniš dva, tri mentora, brate, onda je do tebe, mislim, nije do mentora. Onda zapravo mi, svaki pristup na individualnoj nastavi je drugačiji, niko ne ponavlja iste lekcije. Dakle, nema tog šablona, mi sad otvorimo ono sliku standardnih jezika gde su svi nasmijani. Ben and David. Da, nikad nisam upoznao osobe koje su u Ben and David. Da, bukvalno ono. Ili nikad nisi upoznao osobu koja je naučila engleski i baš mu je trebala fraza da uzme knjigu iz biblioteke, znaš, mislim. To dođe kasnije. To dođe kasnije, da, bukvalno. I mi naravno kažemo ljudima, pošto dosta njih ima neka nerealna očekivanja, ok, ti sada želiš da imaš taj neki engleski jezik koji, gde želiš da pregovaraš zapravo negde u Nemačku ili tako nešto. Ti si, brate, sada A2. Ok, ti si ovde došao, mi nećemo radimo Tarzan English. Ti trenutno ne možda pregovaraš ni sa konobarom. Bukvalno, da. Bukvalno. Ajmo brate s konobarom da krenemo pa ćemo lako dalje. I onda ti njima predstaviš neki plan i program, koliko će to trajati, koliko časova i tako dalje. I kada kažemo konverzacijski pristup, tu dosta ljudi ne razume jednu stvar, to je da mi se fokusiramo na praktične stvari koje te čekaju svakodnevno životu, ali brate, ako ti ne znaš neko gramatičko pravilo, moramo da ga učimo, ali ćemo tu praksu i te primere što je više moguće koristiti u konverzacijskom kontekstu. A ne da ti ono kao ludak pišeš, znaš, rečenice tipa tri strane i da to nikad ne izgovoriš. Dakle, to je pristup. Zatim, konverzacijska grupna nastava, 5 dana u nedelji možeš da pristupiš svaki dan i samo radimo vokabular i konverzaciju.
Znači, jedan dan radimo, pričamo o filmovima, drugi dan o ženskim pravima, o feminizmu, treći dan, i ljudi mogu da pristupe kada god žele. Znači, ti možda pristupiš svih 20 dana ili kada god, i to traje 3 meseca. Ako ne osjetiš napredak 3 meseca, mi ti vraćamo lovu. Nikad se to nije desilo. Kao prvo, zašto možeš dođeš 3 puta nedeljno da bi ti vratili lovu, ako dolaziš 3 puta nedeljno, tako 3 meseca, nemoguće da ne napreduješ, brate, nemoguće. Plus je ono, jako smešno, sada se ne reklamiram. Treći je opšta grupna nastava koja je meni najmanje draga, zato što je ona malo šablonska. Znaš, ali se trudimo da u toku same nastave ubacimo imitiranje nekih situacija, da postavimo učenike u neke subgrupe, pa da onda neko ko najbolje zna taj jezik, najbolje usvaja, da onda on malo bude predavač i da objašnjava. Jer zapravo u onoj knjizi Lean Startup je bio jedan biznis gde je neki profesor napravio skup, odnosno napravio jednu platformu gde se nalazili učenici, gde su jedan drugom objašnjavali neke lekcije. Zapravo ti tako najbolje učiš kada objašnjavaš nekome nešto. Ko je na sličnom nivou, kao što si. Tako je, tako je. Tako da je to neki naš pristup, i plus se trudimo, dakle, da je mušterija uvek u pravu. Meni je samo najbitnije da su moji učenici, mislim moji, ali jesu moji, da su ušuškani i da im je lepo. Dakle, da ono, domaćinski. To je nešto sam ja ponovio iz svoje kuće, i da ako ti nešto ne valja, ajmo da pokušamo da ispravimo to, i hajde da, da vidimo da li možemo nađemo zajednički jezik, ali samo da na kraju kraju ne bude ono bad blood. Znači, ako ne možemo, da se lepo rastanemo, vratit ćemo lovu ili šta god. A što se tiče profesora, oni su, dakle, prolaze kroz 3 fazi samog zaposlenja, imaju taj, jel te, pregledamo CV, zatim imaju intervju i zatim imaju taj probni rad, gde ne samo mi da gledamo kako je taj profesor funkcionisao kroz tih mesec dana, nego da li se taj profesor osjeća prijatno. Ono što je, ja sam ponosan to da kažem, za ovih 5 godina smo imali možda ukupno 6 otkaza. Znači, to je to, ili s naše strane ili s druge strane, a imamo 30 profesora. Znači, zašto? Zato što ja svoje profesore gledam kao ljude, pre svega. Imao sam profesora koji su mi koštali 3.500 evra, nisu dobili otkaz, jer su živjeli nekim jako teškim uslovima, i zato što je neko pogrešio. To je bila mantra mog oca. Ali, ajde priznaj da si pogrešio i hajde da napravimo dogovor. Ok, može. To je meni jako bitna stavka, da se oni osjećaju prijatno i da se osjećaju kao ljudi. I ono što bih voleo kažem u ovom podcastu, da ostane negde zabilježeno, jeste da želim da Poliglot vrati profesore na ono mesto gde trebaju da budu. Dakle, da imaju dobre plate, da imaju dobre uslove, da se osjećaju zadovoljno. Dakle, nemaju neke sad plate u smislu gde će da spajaju kraj sa krajem. I mi smo, ja mislim, jedina škola koja sve to radi na legit način. Jedna super stvar je, naravno, što je cela aktivnost se odvija online, što znači da ljudi mogu da budu na bilo kojoj lokaciji u Srbiji ili ne čak ni samo u Srbiji. Tako je. Što automatski znači da ono, ti možeš da ponudiš dobre uslove nekome koje u okruženju koje nije baš... Tako je. Sjajno, i gde svakako ne može da dobije posao, niti ima posla, ni ako ga ima, ne može da ga dobije po nekim, sa nekom platom koja bi bila stimulativna, a ti možeš to da izvedeš, jer jednostavno jedino što je bitno je da ima pristojan internet. Pa ne, mislim, meni je samo problem taj što ja ne uzimam puno za sebe, a mogo bih, znaš, ali sam se zeznao tu. Malo više dajem na ovu drugu stranu. Ali šalo na stranu, generalna situacija što se tiče čitavog obrazovanja, privatnog, u Srbiji je sledeća. Dakle, ti imaš ljude koji jako lepo zarađuju, kada pričamo, dakle, tim domaćim firmama, ali nikada neće dobiti te iste pare na račun da su prijavljeni. I onda ti imaš, to je problem freelancera, znači ti onda imaš prvi problem, a ta je da ti ne postojiš u sistemu. Ti nikad nećeš moći da digneš kredit, nemam pojma, ili nećeš moći da koristiš neke druge benefite koje imaju zaposleni. Onda imaš drugi primer, gde ide neka plata minimalac,
a onda leti ti se opet isplaćuje taj minimalac, pa ti moraš da vraćaš naš nazad i ovo je tako da. Znači, postoje razne kombinatorike. Ja to ne želim da radim. Znači, zato što smatram da ukoliko, pošto je moj posao jako komplikovan, moj biznis je jako komplikovan, ono, gde ti imaš negde 350-400 učenika i gde imaš 30 profesora i svi tu treba da budu zadovoljni. Ili u nekim granicama koliko je to normalno, nekome se nešto neće svideti. I kada ti dođeš do tog nekog momenta da su svi zadovoljni, a jel te, to je nemoguće da budu, počinješ da, da preispituješ neke stvari u kontekstu da li sada, na primjer, da povećamo plate, da li da ubacujemo bonuse, da li da, znaš, a onda dolazi do toga da sam ja s tobom ono pričao da je to dosta onako teško u mom smislu poslovanja. Suština toga je da uvijek možemo svemu da pričamo, a ukoliko ti se ne svidi, od mene ćeš dobiti pismo preporuke, nađi gde ti se sviđa i poligloti, dakle tip škole gde ljudi neće zaraditi onoliko koliko da radi na crno, ali će uvijek imati fiksan, dobar iznos i pun iznos plate. Dakle, to je nešto što ja želim da napravimo na belo, ne samo za mene, nego da to bude na belo za ljude koji rade tu. Znaš, da smo... Vidi, mislim, taj deo o kome ti pričaš jeste negde i razvojna stvar. Kreće se tako što tražiš neki kraći put, tražiš neko rešenje koje je jednostavnije i tako dalje, sa ciljem da podigneš to što brže i što više. I mislim, ono, svaki biznis je na početku počeo verovatno kao i neki paušalac koji kako mogu i nešto slično, pa se onda razvijao dalje. Ali poenta jeste da mnogo biznisa dođe u zrelu fazu u kojoj sebi može da priušti da funkcioniše na taj način, a iz alavosti nikada ne pređe u to, zato što jebi ga, ovako je lepše. Jeste. I možda jeste lepše, i ja razumem ljude kojima je problem da plaćaju porez u Srbiji zato što shvataju kakve su ulice kojima voze, zdravstvo, školstvo i sve ostalo, ali to je pitanje, ono, problem kokoške i jajeta. Kako očekuješ da bude bolje ako ti prvi ne želiš da učestvuješ u tome na taj način? To je kolektivna, to je stvar kolektivne neke odgovornosti koje se meni ne dopada. Na konto toga, pre 5 godina sam ja sa mojom Kristinom se vozio baš tu na Lekinom brdu, nekih, evo, 100 metara odavde, i leže meni lovo u iznosu od 60 evra od prvog kupljenog paketa najmanjeg časova. I ja kažem njoj, vidiš što je ovo dobro, jebate. Ja ovde u kolima s tobom idemo na kafu, a ja 15 evra dobar od ovoga. Znaš, kao, to je to. Sad ćemo mi imati obrt skoro u 5. godini 300.000 evra na godišnjem nivou. Ovaj politikolog, ono, koji se bavi tom firmom. Tako da, kada pričamo o kolektivnoj odgovornosti, da, ja se s tim slažem i da, znam da postoje ljudi koji tako misle i ne omalovažavam njihov način razmišljanja. Međutim, upravo to, ukoliko, kao što kažu, Česaru Česarovo, je li tako? Šta god se radilo sa tom lovom, ukoliko onda mi svi budemo polazili od takvog nekog stava, neće biti ništa. Ili imaš mnogo ljudi koji žive jako lepo, koji dobijaju neki priliv love sa zapada, žive nekim zapadnim lifestyle-om, ali onda im država u kojoj žive, gde plaćaju račune i tako dalje, ne valja. Vrati, idi onda u Belgiju. Idi u Ameriku. Zašto onda, znaš? Znači, ako si već se za nešto odlučio da negde budeš, ja sam se odlučio da živim u Srbiji dokle god mogu, do zadnjeg daha, zato što je to ovo meni, ne samo u Srbiji, nego čitav Balkan, nema lepšeg života, živeo sam u Nemačkoj. Meni je bio katastrofa život. Katastrofa. Tamo ljudi, tamo 99% naših ljudi bleji na slavama i plače za tamo nekim prošlim životom i tako dalje. Znaš? I šta si ti napravio u životu? Lepo ti otac rekao. Tako je. Kloni se naših. Kloni se naših ljudi, da. Bukvalno. Tako da ovaj... Nemci uopšte nemaju slav. Mislim, ideš da se ne slavi slava, da je, šta je to. Ali moram ti reći nešto interesantno. Kao Nemci ne vole nas. E, ovde sam ono baš nakupio nekog besa, bio na društvenim mrežama, davno sam pustio neki reel, planiram da ga opet obradim, da još malo ljudi pobesne. Kao zašto mi ne volimo Nemce, ono se napravi zašto Nemci ne vole nas. Pa vidi, brate,
živiš 15-20 godina, gledaš kako ćeš da izmoviš nemački sistem, ne znaš tri reči nemačkog, što ja mislim da je osnovna kultura. Znači neke zemlje koje živiš, ono, od koje sisaš, razumeš me, ti moraš da naučiš i da znaš taj jezik koliko god možeš. I zadnja stvar, nama su Nemci, na primjer, dali neku njihovu crkvu na upotrebu, da li protestantska, katolička, ne znam koja je, nekada, da mi pravoslavci, srpska pravoslavna crkva to koriste. Ti znaš da ovaj, kada je slava te crkve, da se ljudi ne seti da pozovu gradonačelnika tog grada. I što bi, čekaj, što bi onda mene neko volao? Znaš, tako moramo pođemo od sebe u nekim stvarima. Ono sebe da iskritikujemo. Ne daj Bože, ti to sad kažeš ono prosječnom Srbinu koji živi gore, drvlje i kamenje bi udario na mene. A, to je istina, vrate. To je... Moje mišljenje o Njemačkoj je vrlo poznato ljudima koji slušaju. Pa ja obožavam Njemačku, ja mislim da je ona nama donela mnogo toga dobrog i da po mnogo čemu treba da se ugledamo na njihov sistem i to sve što su uspeli da naprave. Sa svim manama koje to ima, a očigledno ih ima, ali sa tim manama to je i dalje bolje nego ono što mi imamo ovde. Naravno. I ta neka vrsta uređenosti sistema je nešto što je meni jako važno. Mm-hmm. Znaš, ja sam bio u zemljama koje su mnogo čistije i urednije od Nemačke. Meni je to preterano mm-hmm. neprirodno. Mm-hmm. Ali mi je sasvim okej da je nešto funkcionalno čisto, mm-hmm. da je u nekoj strukturi, da da, okej, šale se na račun Deutsche Bahna. Mislim, hajde da uporedimo sa tim kako ide naša železnica i onda više uopšte neće... Da. Kao završavamo svaki argument. Znaš, to je prosto zemlja koja je uspela da napravi neke sjajne stvari, koja je donela mnogo toga inženjerskog jako dobro, što je meni lično jako važno i to je ono... Dobro, znam da ti voliš njemačko auto, ja sam Japanac. Ne, samo auto, nego prosto sve ostalo, shvataš, mi, ono, naše vikendice su napravljene na Boschu i Black & Deckeru. Pa da. Znaš, kao, mi, ono, ako pričamo o televizoru, audiotehnici, fototehnici, okej, Sony je nekada došao, Panasonic je nekada došao, ali pre toga su sve bili nemački brendovi. Tako je. To je bilo state of the art u tom trenutku. Pa Čale moj govorio da smo bili, barem da smo bili 300 godina pod Nemcima. Da uvedu neku strukturu. I mislim, imaš naravno i taj moment koji, ono, sad ulazimo u dubioze, ali imaš delove zemlje koje su bili pod Austro-Ugarskom, gde i dan danas imaš zemljišne knjige od pre 300 tako godina, je. Koje su savršeno uredne. Tako je. Sa druge strane imaš i ostatak zemlje gde ni trenutne zemljišne knjige tako nisu uredne. Tako je. Da ono, ima sve svoje. Hoću da te vratim na još jednu stvar za, mm-hmm. za negde kraj, pošto mislim da je to jako važno, mm-hmm. a ti si tu negde napravio jedan lep iskorak. Na samom početku sam to i pomenuo, ljudi koji te prepoznaju, prepoznaju te po tome što ih zabavljaš ili nerviraš sa društvenih mreža. Način na koji ti radiš marketing i sadržaj za mreže, za školu jezika je meni super zanimljiv. Hvala. Zato što ima dosta stvari koje prvo te teraju na neko razmišljenje, a drugo, dosta nekih tips and tricks koje možeš da pokupiš. Ok, nisi jedini koji to radi, ne. Ali nema baš mnogo takvih primjera kod nas i većina škola nikada nije zašla na tu stranu jer se drže nekog vrlo tradicionalnog usmerenja koje mislim da im izvesno neće doneti ništa dobro kroz vreme. S tim u vezi, kako se ta priča razvijala i kako ti prosto o svemu tome razmišljaš i šta si ti naučio kroz sve to i šta si video da vama najbolje funkcioniš? Mm-hmm, jasno. Ono što je se pokazalo kao veliki problem u marketingu jeste to što škole jezika uglavnom vode žene. Postoje neki sjajni profili koje vode neke sjajne žene koji su veliki profesionalci i kojima ti videi bolje prolaze. Zašto? Zato što ona je žena i zato što je, na primjer, za mušku publiku ona, jel tako, lepa, privlačna i tako dalje, a ženska publika se poisto većuje sa njom. I onda sa druge strane imaš ono, bosanca glavatog sa bradom i ti ne možeš ni da budeš ni blizu popularnosti ili broju pregleda koliko mogu žene da budu. Dakle, ne govorim ovde o nekom seksizmu, nego govorim da to u svakoj industriji jednostavno postoji. I ti onda tu moraš da budeš zanimljiv. Znači, ne možeš da budeš lep,
Mislim, generalno, ne smatram sam ružan čovjek, nisam nešto ni pretrano ono sad, Apollo neki. A, ovaj, i moraš da budeš zanimljiv, moraš da smisliš neki zanimljiv sadržaj. To je dosta puta inspirisano u nekom određenom trenutku, pa to zapišem, a nekada jednostavno gledam šta je interesantno. Tips and tricks u suštini ne prolazi. Znači, prolazi gde će neko sada reći, ovo je cool, ovaj lik ovo zna, ali nešto ako pričamo u prodajnom smislu, daleko bolje prolazi, jesu motivacione priče. Jesu priče, ne znam, gde moj ćale uči, to ću kasnije raditi neki reel, gde moj ćale uči sa 58 godina, da, word i engleski, umjesto roast chicken, govori roast kitchen, i onda je on kuca u Wordu kao to neko pismo meni, koje smo kasnije odštampali, i ja to nađem sad u nekim papirima, i kao, samo da, kao, dragi sinovi, da znate da moj sin Savo sada ovde pored mene, dok mi kucamo to, to, to i to, i kao, napisali smo datum, i sada njemu govorim, znaš, u kom pravcu šta on tako da kuca. I sada ja hoću da odredim taj reel, i ne mislim, ne želim da ja napravim sad tu neku ono love story ili nešto zbog broja pregleda ili bilo šta, ali zato što on zaista čovjek s 58 godina je imao motivaciju da nešto odradi, da uči, da ulaže u sebe. Jer puno ljudi je ubijeno u pojam zbog nekih raznih situacija, finansijskih, porodičnih i tako dalje, i misle da nemaju snage da se nečim bave. I sad hoću baš da odradim taj reel u tom kontekstu i da ljude malo povučem na to razmišljenje, na akciju, i to je nešto nam zapravo najviše donosi prodaja, jer se onda tu ljudi poistovete, jer zapravo ono što je nama najviše pomoglo u marketingu je bio onaj aha moment kad sam ja skapirao da ljudi imaju strah od pričanja na stranom jeziku. Tačka. Kakva gramatika, kakvi bakrači, gete, sertifikati i ostalo. Sertifikat može da nauči svaka budala koja malo zagreje stolicu, to su šabloni. Ne trebate inteligencija za sertifikate. Dobro, svakako radite i pripremu za radim, to. Da, radimo mi sve te pripreme i tako dalje. Ali kada meni neko pravi nauku od tog sertifikata, pa mnogo je veća nauka da te ja pripremim za život nego za taj sertifikat. Znači, ti imaš neki tamo mail koji će biti, i sad taj mail može da bude napisan tvom kučetu, ocu, majici ili nekome. To je to. Ali ajmo mi da spremamo za ovo. Dakle, hoću da kažem, i što se tiče samog marketinga, tu sam dosta istraživao. Nisam se plašio da testiram. I nikada nisam mislio da je moja ideja najbolja. Nikada. Dakle, uvek i nikada nisam zadovoljan. Mislim, evo i sad kad dođem do ovog momenta gde sam rekao pre 5 godina sam dobio 60 eura i skakao od sreće, i sad dolazimo do ovog perioda, ja trenutno nisam nešto preterano srećan. Ja sam ono kao doer, radim. Ali kad pogledamo nazad od marketinga, da svega toga napravili smo veliku stvar. Tako da mislim da je jako bitno da ljudi testiraju, da ne misle da su najpametniji, da gledaju trendove. Naše ljude generalno ne zanimaju tips and tricks, zato što često ti tips and tricks ne mogu da se upotrebe za neke svakodnevne situacije koje su potrebne našim ljudima, i generalno naš mentalitet potpuno drugačiji. Ali recimo, ti imaš taj moment, i opet kažem, nisi jedini, ali to jako lepo radiš, gde nelogičnu stvar iz ugla nekoga ko nije native speaker nekog jezika, pokušaš da objasniš na jedan logičniji, smisleniji način, i uglavnom ti to dosta dobro ide. Sad kao, je li mi to korisno? Pa nije pretjerano da što sam ja tako reći native speaker. Da. Ali jeste zanimljivo da kreneš da razmišljaš o tome zašto je to baš tako. Jer ja sam ga naučio, usvojio, tako idem je, dalje. Meni je to postalo prirodno. A mi je lepo da razumem tekstu. Aha, pozadinu. Da. Znaš, i okej, nisam postao učenik. Ali ne mora svaki sadržaj koji se objavi da bude isključivo... Ali imam popu za tebe, brate. Kuštao nemački, njemačko auto kad budeš išao da kupuješ. Ne mogu da naučim nemački, imao sam mnogo pokušaja i ostao sam na tome da koristim mnogo ruke i da može jedna fora. Kaže, ako hoćeš da vodiš ljubav sa ženom, uči francuski. Ako hoćeš da pričaš o hrani i kulturi, priča italijanski, bla, bla, sad navodim. Ako hoćeš da naučiš priča sa konjem, nauči nemački. Mislim, realno jeste. Ali, i interesantan je nemački kada ga pogledaš kao kroz taj neki gramatički pristup.
Mislim, generalno ceo kao jezik. Ja sad nisam filolog, znači ja sad, ono, ja sam tako Elon Musk, šaljem rakete, ali nemam pojma kako se prave rakete. Znači imam filologe koji sad tu to rade, ali oni za sve u životu pristupaju studiozno. Znaš, onaj, sada izvineš, jesmo mi u podcastu, ali WC šolje. Znaš, onaj nemački, zašto bi studiozno mogao da pogleda svoju stolicu? To Nemac napravio. Tako da je, takav je njihov jezik. I ono što je super, kod nemačkog što imaš milion pravila, ali nula izuzetaka. Engleski je drugi, brati. Te engleski imaš ono, minimum broj pravila i imaš mnoštvo izuzetaka. Tako da je, po mom mišlju, engleski mnogo teži nego nemački. Tamo što je nemački dosadan. Ali smo okruženi njim. Da, okruženi smo njim. Tako da u tom marketinškom kontekstu dosta slušam pitanja od ljudi koje dobijam. Jedan od najvećih bullshitova koje sve marketinške agencije govore i generalno ono, magovi, kao nađi svoju nišu. Ja, brate, sedim, krećem, kao niša. Ja sad pišem Dragana, 32 godine. Nemam, brate, ali ja nisam prvo ni ubo bilo koga da me pita bilo šta i ti ni iz čega razmišljaš o svojoj niši. Znači, ono, kao moj makar neki savjet kao neko ko je user tih marketinških magova i tako dalje, da prvo kažete ljudima da istestiraju, da prvo privuku 20 ljudi. Pa da onda ispituju... Sa kim dobro funkcionira. Tako je, sa kim dobro i onda zapravo da sužavaju. Tako da mi sad radimo Facebook kampanje i radimo Instagram. Facebook, znači preko Facebooka kada neko dođe na profil, prodaja se desi od ulaska u školu do prodaje, ona se završi za 3 dana. I kada kontaktiram učenika, učenik već sve zna o nama. Apsolutno, nema pitanja. Samo hoću da platim. Kada je Facebook kampanja u pitanju, to je katastrofa. Znači, to imaš kao veći pul ljudi i zapravo tu gledaš koga se uboji, plus naplata ide daleko kasnije ili dalje. Prvo si rekao Facebook, šta je drugo? Znači, kad kažem, mislim na Instagram kao na platformu. Dakle, kad uđe naše... Ovo drugo je... Facebook ads. Znači, kad radimo Facebook ads, kad radimo targeting, retargeting i tako dalje i tako dalje, i koje ja mrzim, inače, zato što je plastičan. Zato što ne nudi taj neki malo prisniji ono, moment, barem ja tako mislim. I onda je to zapravo veliki problem, jer ti onda pristupaš velikom pulu ljudi. Znači, kada ja nešto ispričam za Nemačke, onda mi se javi Dragica iz Filajnca, koja bi da to spiči za 10 dana i javi mi se i tamo neki Nikola koji, ne znam, nekoj menadžerskoj poziciji razume o čemu pričamo, znaš. Tako da je meni Instagram zapravo ono, mreža broj 1. TikTok ne treba zanemariti, iako ga ne volim, zato što se nalazi onako baš kao neki čudan svoj ljudi na tom TikToku i možeš da praviš zanimljive videe, ali oni još nemaju kao tu kupovnu moć, ali mislim da je jako bitno ući na TikTok, jer kad ti ljudi budu imali kupovnu moć, ti ćeš već imati kao prednost. Tako da ovaj, ko to omaši, mislim da je napravio grdnu grešku. A da će zapravo Instagram biti ta neka generacija koja sad koristi Facebook, koji polako zapravo ono, odumire. Mislim, ja nemam Instagram privatno, imam Facebook, tu samo primam određene da vide moje budalaštine koje pišem. Ovo ne smijem baš svakog. Dobro, znači, ono, ključna stvar svakako ostaje taj organski doseg koji praviš po sadržaj. Sve ostalo je nice to have, ali bez organskog to ne bi ništa. Bez organskog ništa i organski se prvo pušta da vidimo kako prolazi. I ako prolazi dobro, onda boostujemo samo tu objavu na Instagramu. Ali ne gledam lajkove, nego gledam save-ove, share-ove i slično. I onda iz te priče zapravo pravimo dalje. I onda se uglavnom sastoji od nekoliko kreativa, znači sastoji se gde udaramo na strah, pa onda gde imamo neku objavu vezanu za motivaciju i da to sve nekako bude upakovano kako bi zapravo stvorili taj osjećaj da neko zaista treba da krene u našu školu. Jer šta je problem? Problem je kada si ti u poslu koji je neka, koji se bavi edukacijom. Šta je edukacija? Nevoljna radnja. Znači, mozak ne voli da uči. Zato se ja i trudim da logično nešto objašnjavam, da jesam ja tako učio i sve što je meni bilo nelogično, sam morao da učim na pamet. Ma nema trika, druže, ja to neću učiti, nema šanse. Tako da je veliki problem što se dosta novca potroši u reklamama, jer ti iz nevoljnog moraš da stvoriš voljno i da neko kaže sebi, aha, ja to mogu. To je mnogo, brate, teže od toga da ja iz Kine poručim 1000 sapuna i samo odredim maržu i prosledim dalje. Dakle, ovo je mnogo krvaviji posao i mislim da zahteva, mislim svaka dobra reklama zahteva intelekt,
ali ne može da bude ono plain simple odrađena. Moraš dosta da razmišljaš, dakle, ko su tvoji ljudi. To je ono što je minus ovog poslovanja, edukacije i slično. Dobro, ti ono, prvo moraš da kreiraš potrebu, odnosno da adresiraš attention, da potreba da postoji. Neki ljudi uče jezike zato što imaju vrlo konkretne ciljeve sa tim jezicima. Mnogi ljudi kojima bi to dobro došlo, jako teško će prelomiti na tu yes. stranu, zato što još jedna nice to have stvar je previše. Tako je. Naročito ako zahteva to neko cimanje. Jel? Dobro, u svakom slučaju podelio si ovde tvoju čudnu priču i mnogo mi je drago gde si stigao i kako se to razvija. Neće biti lako, što je kompleksnije, bit će sve teže, ali nekako mi se čini da će se ti snaći u svom tome. Znaš šta bi zapravo volao da postane kad prasim, da ti kažem sad sam se setio. Jedino kada sam svojoj ženi rekao da nikad ne bih morao da imam decu i nikada ne bih morao da se ženim, da budem reli vozač. Pun gas, po šljunku, između drveća koje je ono pola metra od tebe, ti voziš 140-150. Letiš. Taj neki možda čak i osjeća slobode i plus pomaganje drugim. Ali tebi hvala na što si me pozvao u svoj podcast i drago mi budem okružen ljudima koji vole sebi da zakomplikuju život i koji ne vole da idu onako nekim putem manjeg otpora, jer od takvih ljudi se uči. Hvala na tome. Hvala vama što ste nas slušali i hvala. Gledali. Nadam se da vam je bilo interesantno. To bi bilo to za ovu nedelju i mi se vidimo ponovo naredne. Realizacija Pojačalo podcasta ne bi bilo moguće bez naših izuzetnih partnera. Kompanije Epson, koja je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, i kompanije Orion Telekom, provajdera najbrže internet infrastrukture u Srbiji sa preko 30 godina iskustva. Više informacija o njima i njihovoj ponudi pronaći ćete u opisu epizode.